kad sam ja faktički došla u rok, to su zaista radila velika imena u to vreme. Ma aj pusti Jadranku da to radi, ona onako to više zna od mene, zna bolje od mene. Prosto je meni to bila duhovna hrana i jednostavno sam žela da budem deo te scene. I moja sreća je da sam ja zajedno rasla sa tom scenom. Sećam se da sam znala da putujem po 2 dana vozom, trajektom preko La Manša pa dalje i ostalo. Luda glava, šta ti kažeš? Imao sam, u stvari, imam super najavu za ovu epizodu. Ona glasi da novinarstvo je jedna od retkih profesija koje ti omogućuje da kasnije u karijeri upoznaš nekog od svojih uzora ili više njih i da možda čak i radiš s njima i to nije tako često u ostalim profesijama. Moja današnja sagovornica Jadranka Janković bila je, kad sam ja bio klinac, osnovnoškolac, jedan od mojih najvećih uzora i jedan od novinara zbog čijih sam radova ja poželeo da se ovim poslom bavim kad porastem. Tako da mi je jako drago i veoma sam srećen zbog toga što si prihvatila poziv i što si došla u 4 zida. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Hvala na divnom uvodu i na rečima. I uvijek se pitan kad neko da takav uvod ili kaže da je, što je veliki i ogroman kompliment za mene, krenuo se baviti tom vrstom posla, uvijek se pitam da li sam vas zeznula u stvari, jer pogotovo rock novinarstvo i muzičko novinarstvo kad uđe u krv ne donosi one neke očekivane materijalne benefite i ostalo. Opet sa druge strane, hvala ti na divnim rečima, puno mi je srce, znaš koliko također cenim tvoj rad još iz ranijih dana i ostalo i prosto puno mi je srce kad vidim neku mlađu generaciju kao što je tvoja da nastavlja tu svetu tradiciju. To sad mlađa intervjua generacija, to je diskutabilno, pa znaš. Dobro, da, to je bila velika razlika kad sam ja išao u osnovnu školu, ti si već tad pisala u roku. To, pre svega mislim na tvoje tekstove iz roka, dakle reportaže i intervjue. I mi smo to bukvalno čitali, nama je svaki novi rok izlazio negde početkom meseca, ako se dobro sećam. Mi smo bukvalno čekali svaki broj da čitamo i onda smo prvo čitali s kim je Jadranka ovog meseca radila intervju, gde je bila, na kom koncertu i tako dalje. Pa onda, ne znam, Stakića, Njatovića i ko je već tamo tad pisao. I to je stvarno bila onako lektira uz koju smo odrastali dobar deo 80-ih. Ja sam tad bio, dakle, ti neki završni radu i osnovne i rane godine srednje škole i stvarno sam maštao o tome kako ću ja jednog dana to ići. Prvo kao ići na koncerte džabe. I to je možda najveći benefit. onda tako kao upoznati te neke svoje idole i možda jednog dana doći do toga da i sa tako nekim poznatim muzičarima radim, razgovaram, ali nisam dostigao, zapravo ni blizu nisam dostigao to što si ti uspjela, posebno u tom periodu 80. da razgovaraš u tom trenutku sa najvećim zvezdama koje su tada bile aktualne, naravno i sve ove godine kasnije. Ali evo, posle ovog sad malo dužeg uvoda, da krenemo onda zapravo da mi kažeš, molim te, kako si se ti našla uopšte u toj ekipi ljudi koji su, uglavnom je to bilo onako muško društvo do jeni, svi već iskusni i poznati sa dugogodišnjim stažom i u prethodnim nekim listovima za koje su pisali od džuboksa pa na ovamo i onda se ti pojavljuješ tu nekih sredinom 80-ih kao jedna predstavnica nove generacije mlade koja u tom trenutku tek kao otprilike otkriva šta se dešava na muzičkoj sceni. Ja se sećam kako je meni bilo kad sam s 22 ušao na treći kanal, bio sam potpuno isečen od straha. Kakva je s tobom bila priča? Pa evo, malo pre sam baš iskoristila priliku da popijem kafu sa Dušanom Vesićem koji je u jednom momentu nekom rekao, vidi, mi smo svi jedan drugome bili konkurencije, tebi je bilo lako, nisi imala konkurenciju. Ali to zaista nije bilo tako zato što kad sam ja faktički došla u rok, to su zaista radila velika imena u to vreme. I nije mogao svako se bavi novinarstvom. Znači, tamo su bili i Žikić, i Janjatović, i Dušan Vesić, i Peca Popović je bio glavni odgovorni urednik, saradnici Vrdulja, Glavan, mislim, posle Stakić i ekipa. Znači, kogod je faktički Pera Luković, pokojni sad već, kogod je, nažalost, vredeo što se tiče tog nekog novinarstva, on je već tu radio. I kada sam ja došla tamo,
shvatila sam da kao klinka za njih, jer ipak ja sam bila mlađa, jednostavno neću dobiti svoje mesto pod suncem ako budem radila isto što i oni rade. Jer se apsolutno znalo šta je svaki od njih radio i ko je, ne mogu ja bolje da znam, ne znam, bijelo dugme ili neku tu varijantu od Dušana Vesića. Ne mogu dobro, bolje su od Saše Đikića. Izvini, ovaj, većinom se bavila tom nekom domaćim scenom. Da? Pa u početku sam ja bila, kad sam došla u redakciju Roka, u početku sam ja krenula da radim tu neku domaću scenu, međutim onda sam, mislim, vrlo shvatila, kažem, da sam jednostavno među dojenima novinarstva i da neću dobiti svoje mesto pod suncem prosto, zašto svako njih imao svoj fazon i vrlo je bilo profilisano i definisano šta oni rade. Istovremeno ja sam volala hard rock i koji je polako prelazio u heavy metal i to je bila neka ta moja ljubav i želala sam da radim intervjue koji su meni negde bili uvek najlakša forma da ja sednem ovako ko što sedimo ti i ja i pričamo i da pitam nekoga to što želim da pitam, a apsolutno i da pitam ono što bi fanovi želeli da pitaju, a što ne mogu jer nemaju tu mogućnost da se vide uživo sa nekim svojim idolom. I smijemo se dan danas Dejan Cukić i ja, pošto je Dejan Cukić radio taj neki hard rock i kao heavy metal. Još on, i dok je onaj uski format bio. Kad da, je bio uski da. Format i kad sam ja faktički došla, poklepile su nam se tako nekako zvezde što kažu da je on onda već krenuo da peva u Bulevaru, posle je spremao za Bajagu i već je polako napuštao novinarski posao. I onda je on taj bio zaista, na čemu sam mu zahvalna, koji je rekao Peci Popoviću s kojim je danas i kum, ma aj pusti Jadranku da to radi, ona onako to više zna od mene, zna bolje od mene i nekako sam ja onda tu krenula da radim taj hard rock i heavy metal, imala zaista full podršku od Pece Popovića i moja sreća je da sam ja zajedno rasla sa tom scenom. Otprilike svi bendovi koji su tada bili aktualni na sceni dan danas su bili negde moje godište, plus minus od Bon Jovija, od Metallica i tako dalje, mislim Sabati i ta ekipa su bili stariji od mene, a ako su bili stariji ili Maiden i tako dalje, nisu bili puno stariji, ali su tada bili aktualni. Tako da sam ja faktički sa hard rocka i nekog Cepelina, bila sam velika Cepelinovićka, Deep Purple, tih bendova koje sam obožavala, prešla automatski, videla da heavy metal kreće i nekako sam imala taj instinkt koji je mene uvek spašavao u životu i koji mi je dosta pomagao i kada sam bendove birala za intervju, da jednostavno nekako nepogrešivo procenim ko će biti velika zvezda i faktički ga uhvatim dok je mali. I da imam sreću da me ta osoba zapamti, da posle kada dostigne taj level, mislim, karijere, da više ne možeš doći do njega, da me se ipak seti da ja mogu na uštrb, mislim, na osnovu starih zasluga da dođem to iz te iste osobe. Tako da je meni već tada bilo jasno da će heavy metal zaista biti ozbiljan pravac koji će opstati dosta dugo. I bilo je interno zezanje, iako ja moram da priznam da sve moje drage kolege iz roka koje si nabrojao su uvek bili fair prema meni, pomagali im, nikad tu nisam ja osetila da mene neko degradira zato što sam žensko ili što sam klinka za njih i tako dalje. Jedino što je izazvalo naravno zezanje i smejanje je kad sam ja rekla da će jednog dana heavy metalci biti na prvom mestu Billboard ovaj liste i da će se to desiti. To bilo sam baš teo te pitan sledeće, ali to već krenula da, kao, je priča. Da, ma da. Daj, kao pali, kako je, jer Billboardova lista u onom momentu je za nas bila onim, to je to. Da. I kada je, naravno, kad su zakucali, ja mislim da je bio Bon Jovi ili neko prvo mesto ili AC/DC, ili možda Gansi, top već lista, ne znam. Da. Već, ne, ranije, ranije bilo. Ovi su bili u šoku i kao, dobro, ljubim ruke ime kolektiva. Znaš, to je bilo opšte zezanje, ali ispostavilo se tako da faktički jednostavno bila su to druga vremena. Ja znam da ću ja sad da zvučim komator i hipik, ali mi smo zaista, bar ta redakcija Roka, bili užasno kompatibilni međusobno. Mi smo zajedno išli na koncerte, mi smo zajedno preslušavali albume, menjali, u ono vreme nisi lako mogao da dođeš do ploča. Ja odem u London pa donesem i tako dalje, neko ode pa da, meni, mislim. Bilo je to tamo se licencnih izdanja, to je posebno 80-ih krenulo. Bilo je licencnih, ali krenulo, ne toliko, da, ali faktički nisi imao internet, nisi imao apsolutno načine odakle da imaš informacije, čovek koga sam ja eventualno mogla da pitam ako meni nešto eventualno nije bilo jasno je bio jedino Bane Lokter koji je sa mnom pratio taj heavy metal, bio pretplaćen na Kerang i za razliku od mene koje sam uvek mnogo više volala intervjue, Bane je bio ono faktografija, živa enciklopedija, tako da srećno su imali jedno drugo, ako bi Bane to nešto zapelo, onda bi zvao mene jer ti si imao veliku odgovornost ili sam ja imala da objavljuješ članke sa podacima koje može samo da ti kaže neko iz benda ili eventualno da saznaš, pa sam imala te kontakte sa diskografskim kućama u inostranstvu, da sam ja ušla u što da oni meni šalju pres materijale. Nije bilo, mislim,
faks, kad su pronašli mašinu, što se nadam da neka tvoja gledalačka publika zna što je ošte pa, faks, znaju, meni je svanulo, jer smo mi pitanja, ja sam prva pitanja za intervjua slala Telexom, znači komunikacija je bila toliko komplikovana ono vreme da faktički nisi mogao tako lako to da ostvariš. A izvini, i tad je znači bilo to kao pošaljite mi pitanja unapred, pa ćemo... Nije da... bilo slanje pitanja, aha, ali da bi ti, ako sam tela iz Jugoslavije tadašnje da doprem do nekoga, ja sam morala faktički da se akreditujem, aha, ili Telexom da pošaljem. Ti si u zgradi politike gde je bila redakcija Roka imao samo jednu Telex službu, mašinu da žena sedi i kuca već kome treba, ili ako ja zovem sa svog fiksnog telefona, pa roditelji sad već pokojni da me ubiju zbog računa kad zovem London. To su tako bili, bile su loše veze s fiksnim telefonima, odjekuju tamo, ovime u Londonu pola ne čuju. Međutim, ja sam posle se preselila u London, živjela tamo, bilo je mnogo lakše da dođeš do toga i bila nekako kao deo te scene. Ali činjenica da kad iznosiš te neke podatke ili kada radiš te neke intervjue, prosto sam imala veliku odgovornost da faktografski, ako moram da uputim čitaoce tadašnje u istorijat benda, da sve mora da bude tako kako zaista jeste. Recimo, moj sin koji danas ima 18 godina je čitao neki moj stari intervju sa Metallicom i on je bio u pozonu kad je James Hetfield svirao bubnjeve. Ja to nisam nigde našao, dakle ti ideja da je svirao bubnjeve. Kao sine, meni su to rekli u intervju, ako sam ja lagala, ko oni mene, ja tebe. Da bismo posle našli na internetu da je on tada u prvoj fazi, kad je bio klinac, imao taj neki svoj bend, zaista svirao bubnjeve. Tako da su to neki detalje koje ovoj generaciji je teže, naravno, današnjoj, kad imaš sve na klik, kad imaš internet, kad sve možeš da kad saznaš. Kad sve možeš da proveriš i da saznaš, da. Kad možeš sve da proveriš i da saznaš. I tako sam ja spontano krenula i, kažem, imala sam dosta sreće da sam prvo i živela u inostranstvu, radila posle već te intervjue sa našim legendarnim Brianom Rašićem, on je fotko i koji je meni isto tako bio i ostao idol iz mladosti i čim sam se ja fotkama divila i tako dalje. I onda smo zajedno radili te neke intervjue i te neke ekskluzive i to je mnogo lakše da ti fotografija isto naravno bude, a on je već uveliko živeo u Londonu u to vreme. Tako da jednostavno, kad su se ljudi nekako, ja mislim, navikli na mene da sam deo te scene, onda sam konačno došla i do te neke faze da su mi predstavnici, menadžeri, bendovi sami nudili intervjue i onda je to već bilo mnogo lakše. U odnosu na te početke kada se zaista ono surovo boriš i kada zaista pokušavaš da jednostavno dopreš do tih velikih zvezda, a sa druge strane, kad dobijem tu šansu da radim intervju, da uvijek sam se trudila da ga pitam ono što mene zanima, ali isto što i zanima čitaoca. I uvijek sam bila u fazonu šta bi sad zanimalo jednog fana, ne znam, Deep Purple ili White Snake-a ili Metallica ili Gunsa, šta bi on pitao tog istog Slasha ili Coverdale ili ostalo, i onda sam ja faktički bila prenosnik toga. Tako da sam smatrala da taj intervju na prvo mesto treba da bude, pored toga što je informativan, da bude i zanimljiv onom ko prati njihovu karijeru, ko sluša njihovu muziku. A malo čas kad si rekla za to kao interno zezanje oko toga da li će ovaj heavy metal ikad biti na naslovnoj strani, odnosno na prvom mestu Billboarda, u roku je jedno vreme, to je bilo možda već malo kasnije, taj pred kraj 80-ih, godinama na tim anketama i po popularnosti i po čitanosti bio bend Osmi putnik. Oni su recimo bili, ako se čita rock, najpopularniji ili jedan od najpopularnijih bendova u tadašnjoj Jugoslaviji. Kako je to prošlo u rocku? Kako je Peca i ljudi s kojima si radila su prihvatili to da jedan ono mladi heavy metal bend iz Splita bude tako na naslovnim stranama? Pa, pazi, toliko... Osmi putnik je imao svoju publiku. Jeste. I Džiboni, mislim, je sad legendarna regionalna zvezda. Tad je bio Džibo. Da. Zanimljivo što ljudima govorim što ljudi ne znaju. Trojica velikih pevača današnjih, četvorica u stvari, koji svi pevaju pop muziku, su bivši heavy metalci. Džibo ili Džiboni, Toni Cetinski, Grašo, Petar Grašo i Goran Karan. Oni su svi bili heavy metalci. Da, sva četvorica. I svi su Dalmatinci, ili da? Svi su, da. Cetinski, da. Pa, jeste, ali Zadra, heavy metalci. Da. Ja i sve znam ko klince heavy metalce, da bi oni danas bili zaista svi jaki pevači, regionalno, užasno, jako velike zvezde, pogotovo i Toni Cetinski, i Petar Grašo, Džiboni, ja mislim da je ipak on je baš odmako najviše, Goran Karan koji ima fantastičan glas i tako dalje. Oni su svi imali heavy bendovi i bavili se time i nekako posle prešli na tu pop scenu. Džibu sam ja faktički jednostavno upoznala
Znali smo se indirektno, moja majka pokojna je znala njegovog pokojnog tatu i tako dalje, pošto je moja majka Spličanka. Međutim, Peca Popović je mene zamolio da ja, kad je bila Jurok misija i kad je bio Live Aid, da uzem izjavu od Neleta Karelića iz Zabranjenog pušenja, koji je tad svirao u Splitu. Osmi putnik je bio predgrupa, totalno nepoznati su bili predgrupa Neletu Kariliću, to je Zabranjenom pušenju. I ja odustanem od mora, ceo dan čekam da se ovi pojave na, da se pojave na tonskoj probi ili nešto, da uzem izjavu Neleta Karelića povodom Live Aida. I tu je bio osmi putnik kao predgrupa. I mene je njihov drugar, koga mi zovemo Ozi, pozio Ozbornu, Dejan Bakota, koji je njima sređivo onaj imidž i nabavljao garderobu i tako dalje, on je mene prepoznao. I kad je došao osmi putnik, ja sam prvi put tada videla ono kao džibu, uživo i bed i tako dalje. On tad još nije bio punoletan, tako nešto bilo. Mislim da jeste bio punoletan, je bio klinac. Da. I oni su kao, sad zamisli sad ti heavy metal band, oni su ono koju, imidž Džibo je bio ala David Roth, kao naša verzija, potom je bio ono po zonu, skockan i sve super i kao predgrupa svo dužno poštovanje liku i delo Neleta Karlića u Zabranjenom pušenju, znači nigde veze između njih. I nekako ga sam ih ja gledala, imala sam zaista, eto, isto koliko stranih bendova, koliko sam prvi put gledala Bon Jovi, koliko sam prvi put gledala Guns i tako dalje, neko si imala utisak da će on biti velika zvezda i da će oni napraviti veliku karijeru. I onda je krenulo to sa njihovim hitovima i sad ljudi kažu da je presudno to što je on imao hit Lutko moja, takva sam ti ja, budi dobra, ženiću te, ne vare me, prebiću te. Meni čak taj prvi album bio najmanje simpatičniji. Meni je to Ulična molitva, ali nekako su prosto oni već u to vreme odskočili od ostalih bendova sa te scene. Pa, sa heavy metal scene, da, da. I pokazalo se da ih publika voli, da ih je publika prosto prihvatila i nekako sam ja to doživjela da je meni bilo nekako logično da nakon Divljih jagoda ti nisi imao neki mlađi bend koji bi mogao eventualno da krene da nasledi taj stil muzike i ostalo i onda je nekako prirodno bilo valjda ima si Crnu Udovicu iz bilo kako se zove, ih, da, Dubrovnika Doktor i tako stil, dalje, pa ne znam, Helen Doktor Karizma Stil iz Rijeke, to jest, pa da, Goran Karan je pevao u bendu Zippo takođe, da, heavy da, metal, da, pa imate neki svirao, festivale, nešto, da, da, heavy metal, da. Sarajevu i tako dalje. Tako da, mislim, Peca Popović je onom zaista bio otvoren i on dan danas sa Džibonijem jako dobar prijatelj. Mislim, jednostavno je bio otvoren da da šansu domaćem bendu i da to izađe i u novinama i onda smo mi radili, mislim, tako te intervjue. Kažem, djelovalo mi je da ih rock onako baš podržava. Posle, recimo pa da, treći što, album, to je bilo... Da, prosto posle, ja mislim da Peca je posle posto, kako se zove, u PGP-u je bio radio kao jedan od urednika i on je faktički bio zaslužan škad je Džibo sa osim putnikom objavio taj album Drage sestre moje, pa Nisto bubanji harmonika i posle se već zaratilo, on se vratio u Jugoton i tako dalje, ali sve u svemu, da rok je davao šansu i tim mlađim bendovima. A kako ti je onda delovao taj njegov prelaz iz tih heavy metal rockerskih voda u ove zabavnjačke? Pa, šta, ja sam to... recimo bio jako iznenađen, to prosto nisam mogao da tog klinca s toliko energije zamislim kao izvođača. Pazi, tih, to ono, se desilo u tom nekom, desilo u tom nekom ratnom periodu. Pa jeste u ratnom periodu, da. I mi nismo imali toliko kontakte sa Hrvatskom, nisam ja imala kontakte sa Hrvatskom, jako je moja mama je putovala tada u Split i to, ali meni je to s jedne strane bilo iznenađenje, sa druge strane mi nije bilo, zato što je pokojni tata od Džibonija, Ljubo Sipišić, čuveni etnomuzikolog i čovek koji je zaista sačuvao svu tu hrvatsku baštinu te tradicionalne muzike i tih klapa i tako dalje, i bio užasno uticajan i dan danas zaslužen za sve to. I onda kad je on odrastao pored takvog oca i ostalo, nekako mi je bilo logično da valjda sa sazrevanjem i sa svim tim nekih varijantama pređe na neku drugu varijantu. Možda meni kao meni je delovalo isto kao i tebi, kao šoka, kako sad odjednom od heavy metal frontmana i kao Džibe pređeš da budeš Džibon i ostalo, ali kako se to nekako desilo kada faktički su bile ratne godine i sankcije i ostalo i mi nisam imala tad ni kontakt sa njim i ostalo, mi se dugo nismo nakon toga videli ni čuli, onda je meni jednostavno kad se raspala stara Jugoslavija i kad su se scene podelile na Hrvatsku, na Srpsku, na Slovenačku, na Bosansku i tako dalje, što je u vreme stare Juge nama bilo nepojmljivo, onda je meni nekako bilo
logično da su možda svi bendovi odabrali neki svoj put i, jednostavno se prilagodili na ovo nastalim okolnostima. Tako da meni će on uvek biti Džibo. Ja cenim jako njegov rad, izvinjam mu se na ovome ako gleda, ovaj, cenim jako i full respect i ostalo, ali način na koji ali on... Ali glasno, glasnije, to je nešto što je... Ne, pa, ja ga pamtim tako. Ne, mislim, on ima fenomenalne pesme. Da. Ja odem, ja sam njemu i radila kampanje za neke koncerte u Sava centru kad je radio, radila sam i kampanju za ovaj Family album sa Oliverom Dragovićem, što je radio pre Oliverove smrti i tako dalje. Tako da, mislim, znam njegov novi opus samim tim što smo sarađivali. Ali je poenta u tome da, on kad napiše te stihove, ovaj, posuljeni zrak i razlivena tinta. To je to. Kao mesec je bleda, fleka boje cimeta. Prosto on taj nosi taj neki fazon i kad ili libar ili kad propeva, kad izgovori. Meni je apsolutno jasno zašto, ovaj, zašto ljudi njega prihvataju i zašto on toliko velika zvezda. I on vrlo ozbiljno radi na svojoj karijeri, u ostalom... Ma ne, naravno, to nije gost na koncertu u areni mu je bio Stevie Stevens, pa sam se videla sa Stevie Stevensom koji je odsvirao onoj temu sa Top Gana i on je isto rekao da je on fantastičan muzičar i mislim prosto, jednostavno valjda je to jedno, nekakav prirodni put za čoveka kao što je Džiboni, da je u mladosti ono, pevao hard rock, heavy metal i ostalo, pod sada jedan od najvećih regionalnih zvezda i, prosto dao je dozvolu, mislim, Osmom putniku da sa drugim pevačima izvode desete pesme, da, naprave digitalno remasterovan album tih starih pesama što su putnici uradili. I prosto mislim da je divno kada čovek ima takvu karijeru, jer jednostavno onda može za sebe da kaže ono da je prošao sve. Sad sam skočio na tu priču, a zapravo sam htela da te pitam to oko tvog života u Londonu i to života zapravo na relaciji London-Beograd. Koliko ti je to dugo trajalo, da li ti je koliko bilo naporno, kako si uopšte uspevala da u tom čitavom periodu, znači živiš tamo i radiš za, ovdašnje, tako da kažem, novine, rock, ali istovremeno si i tamo imala druge svoje poslove, a ipak si, kako da kažem, još uvek prilično godinama bila mlada. Pa mislim, gledaj, luda glava, šta ti kažeš. London je bio definitivno centar tada i, nisi mogao, ti turneje nisu ovde, ovde su dolazili neki bendovi kao Motorhead, tamo, kao Saxon, kao Girls Girl i ostalo, ali ako sam tela da budem na izvoru informacija, ja sam ono maltene svakog leta, naravno u nekim periodima sam duže živjela u Londonu, pa se onda vratim u Jugoslaviju, tadašnju, govorim Jugoslavije, da stvarno Jugoslavija, pa onda opet odem i tako dalje, ali sam gledala recimo da ide na Monsters of Rock Castle Donington festivale, posle toga na Reading festivale, jer na tim festivalima bi napravila najveći deo intervjua koje bi posle eventualno krckala i ajde što pevaju sve najveće zvezde koje su te godine najaktuelnije, od ne znam Van Halena do, Metallica, do Megadeta, do Vespa, do mislim, Bon Jovija i tako dalje, pa do onih dođu svi muzičari da ih gledaju, tako da ti faktički tu vidiš čitavu scenu i možeš da ih intervjuišeš, a ja sam i 5 godina i, Bran Rašić i pokojni Saša Stojanović, mi smo svi radili za Viva Rock, veliki japanski časopis koji je imao milionske tiraže primjeraka. I zaista su meni rad za taj časopis mi je potvarao vrata, možda što, naši časopisi nisu toliko, zato što japansko tržište je bilo fascinantno za njih, upravo zbog tih posebne posvećenosti i drugo do, turneja koje su oni tamo imali, do milijonskog auditorijuma i ostalo. Tako, radeći te neke ekskluzivne intervjue i za japanski časopis, ja sam onda mogla da doprem do neke zvezda do kojih možda ne bi doprala, sam radila samo za naše. Sa druge strane, već su bendovi na mene navikli, znali su da sam bila tu i faktički ja sam onda jednostavno znala da jednom godišnjem barem ja moram da budem na Castle Donington Monsters of Rocku, da tu uradim intervjue i posle toga je bio Reading festival nedugo zatim gde sam opet radila te neke druge tipove intervjua faktički i onda bi mogla to da krckam, a između toga sam onda naravno išla kada su bile promocije albuma ili već kad je bila ta neka varijanta i mislim, sećam se da sam znala da putujem po 2 dana vozom do, Engleske i to trajektom preko La Manša pa dalje i ostalo, da spavam kod prijatelja na fotelji, da mislim imala sam i neku rodbinu tamo svoje vremenu i ostalo. Znači onda, ali to kad, si mlad, ono što kaže prvi okazalište, sve je lako kad si mlad. Kad si mlad i lud, prosto je meni to bila duhovna hrana i jednostavno sam želela da budem deo te scene. Sve diskografske kuće su bile tamo, mi tada nismo ovde imali sem Jugotona, to je Kroacije, neke predstavnike, mislim, diskografske kuće ovde, niti je tako biznis bio intenzivan. I ako si ti hteo
bilo šta da napraviš u to vreme, mora si da budeš na izvoru informacije. Ako nisi tamo, onda te nema. Jednostavno si ili si deo te priče ili nisi. Pa je tu došla i Los Angeleska scena, pa je tu se proširila na glam metal i tako dalje. Čitav niz trešera, podpravaca i ostalo. I onda sam ja jednostavno tako prosto živjela, tako mi je bilo, mislim, dolazila sam ovde, odlazila tamo, donosila, mislim, to su bila takva vremena. To je sad teško povjerovati s ove razine kad sve imaš na internetu. Da, to danas zvuči kao naučna fantastika, ono, da novine, zvuči, kao prvo novine. Kao to, da, pa to je, ali mislim, sam Bog zna koliko sam suza isplakala na svim granicama ulaska u Jugoslaviju kad mi carina otme ploče, to mi je bila najveća tuga. Vucarala sam ploče iz Londona pa donesem ovde. A što ti otmu, ne znam zašto. Pa zato što sam ja nosila po 200 ploča, ti ne možeš da uneseš. Ponesem Slobi Konjoviću koji mi je bio urednik na studiju B od koga sam učila radijski zanat. Ponesem, ono, uzim za njega ploče, pa mojim drugarima punkerima donosim njihove albume koji nemaju. Pa ja vučem sebi za Metalmaniju, za svoju radijsku emisiju Heavy Metal ploča i sako se ti pojaviš na nekom šentilju i u vozu, ja obučena rokerski u to vreme, majice s mrtvačkim glavama, vučem ploče, eto, radosti za carinika. Ti ne možeš fizički, naravno, da uneseš toliki broj ploča. I šta ti kaže? Ništa, samo mi otmu ploče. Mislim, jednom su me skinuli sa voza, išla sam iz Londona i ja sam to, ono, konačno nešto skupila lovu i otprilike sam da kupim sebi kao dobru kožnu jaknu, kožne pantalone, imala sam neki kačket, kao Rob Halford u najboljim danima, samo s ovom kosom. I mene skine carinik u Sloveniji, jer sam išla preko Slovenije kad pređeš, ili si mogao da ideš preko Belgija, Nemačka, Austrija, pa preko Slovenije da uđeš u jugu vozom, ili da ideš dover Calais preko Francuske i Italije, pa da dođeš sa te strane. Međutim, kako je italijanski voz uvek išao pored Trsta, pa bilo puno švercera, onda sam ja birala ovu transverzalu. I mene skine carinik sa voza da bi mi carinio ploče. I sad ja neću da uđem u voz dok on meni ne napravi zapisnik. Posle ja dođem u rok, kukam u redakciji, dođem u studio B. Pa oni šalju pisma špediciji, pa ludilo, to je cirkus uvijek bio sa pločama. Pritom su teške kod tuču, oni koferima ti ne pričam. I sad ja, mene oni skinu u tom šentilju i dok sam ja završila varijantu, to je granica, nemam gde da spavam, zovem nekog ortaka u Maribor da dođu po mene i ostalo. I onda hvatam sledeći voz, javim se roditeljima da ne brinu i moj pokojni čale koji je bio veslački trener i ono, ja jednostavno ono, u duši neko vojno lice i pravi onako strog čovek jakih nadzora koji je uvek meni govorio, ja ne znam kako si se ti od dobrog deteta odmetnula u taj heavy metal, šta se tebi desilo. I sad ja izlazim na ovoj staroj, ovoj železničkoj stanici, izlazim onako full kožna jakna, pantalone, čizme, mislim kožni kačket i sve. I ja kao, ćale, opet su mi uzeli ploče, izvini, a ovo je popisivo. I moj otac me onako samo pogleda i kaže, ja da sam te tako video, ja te ne bi pustio da uđeš u zemlju. I sam uzme kofere i demonstrativno ode ka kolima. Tako da mislim, znaš, to je uvijek bilo... Pa se ti vratili na kraju ploče. Pa na kraju to iskukaš, ti ne možeš fizički da uneseš, znači kao fizičko lice ne možeš, kažem. Onda ja dođem u redakciju Roka pa kukam, pa oni nalaze špediciju, pa tu pola neko ti uzme nešto. Pa onda, ili kad je bio Studio B, onda zovem Studio B, pa Studio B kuka da je to, mislim, jako pišu su promotivne, mislim, primjerci. To mi je bila najveća paranoja, faj sa carinom da mi ne otme ploče. I A nisi išla na Mađarsku vamo, na tu da nišo voz, da. Nišo voz. Oni su isto bili, umeli da budu nezgodni. Pa mislim, znaš, ti kad u ono vreme, pazi, znam da ovo zvuči smešno, ali u ono vreme nisi ti imao imidž takav ko što današnji klinci imaju, da ti sad imaš i neko sa dredovima i stetoviranog i tako dalje. Mislim, to je bila socijalistička Jugoslavija, mislim. Ja mislim da sam ja bila osoba koja je najviše puta legitimisana, bila na ulici upravo zbog tog načina oblačenja, jer ti nisi to imao u to vreme kao u staroj jugi. I onda si jednostavno, što ono zezaju kao pažnju, padavičar i ostalo, onda te oni nešto onako legitimišu, lične karte vamo, namo i ostalo. Prosto nije bilo uobičajeno, a ja, mene tad ono, jednostavno ja sam smatrala da treba jedan na jedan da izgledam kako izgledaju moji idoli. Kao prosto, normalno, da imam, pa kao da. Takvu frizuru, šta smo sve sa kosama radili i tako dalje. I sad je to smešno. To je smešno kad ti sad s ove razine gledaš, ali u to vreme smešno, je bilo neobičajeno. Naučna fantastika, to danas ne možeš da, prosto mislim da, kako da kažem, mlade generacije to ne mogu da zamisle, da to jednostavno, da se uopšte, da se muzika slušala na taj način, da se bilo čemu prilazila na taj način, to je
Ja sam imala, pričala sam baš Stefanu, svom sinu, kako sam svoje dvojici dobrih ortaka donela bila Clash i Sex Pistols album. I onda kad sam radila Belgrade Calling Festival 2012. na Ušću, Johnny Lydon je dolazio sa Public Image Limited. Jest. I ja sam prosto želela da se upoznam sa njim i on je divan tip i stvarno je sjajan, onako ono, pun duha i svega. I onda sam moju kumu koja je punkerka isto upoznala sa njim i onda sam mu ja rekla u fazonu kako sam bila heavy metalka, ali kako su moji drugari punkeri toliko voleli njih da sam ja kupovala njihove ploče i donosila im, jer mi je bilo žao da, iako smo se kao nešto fajtali, heavy metalci protiv punkera, zezali, da si im to nosila i tako dalje. I on je čovjek bio totalno zblanut, pa kao kako to misliš kao ovaj? Ja sam rekla, pa nismo mi imali ovde te ploče, stvarno nisi imao, neke su licencno izdate i tako dalje. I ispostavi se da je cela ta ekipa, Branko Rosić Rosa je bio punker, Dule Nedeljković isto kao punker, cela ta neka ekipa, svi ti ljudi koje sam ja znala iz gradskog života su po pravilu grobari, navijaju za Partizan i po pravilu su punkeri. I onda nekako, kada sam i sve znala i mi smo se tako razminjivali sa tim pločama, imali smo full respect prema tome i nekako je onda meni bilo tužno da ako imam dva svoja drugara koji su punkeri i tako dalje i nisu putovali i ostalo da im ne donesem ploče. A sa druge strane, upravo Dule Nedeljković koji je danas književnik i tako dalje, tad radio kao steward u JAT-u i onda je Dule nama nosio upravo te intervjue. Ja sam intervjue kucala na pisačoj mašini i slajdove koje sam dobijala da bi ti otprintao taj poster koji si ti gledao, morao si da imaš slajd. I mi tada nismo imali ovde, Dorobran Rašić je radio posle Velike zvezde i slao slajdove, ali ako sam ja radila intervju sa Judas Pristom, ti si morao od diskografske kuće dobio slajd, recimo Roba Halforda ili nešto da bi ti objavio sad ovde poster. I onda kako ćeš ti to da pošalješ peci za mesečnu novinu kao što je Rok i ostalo, onda smo mi to Dule tu i Dule nama ili naši Stuart, ti odeš na aerodrom, daš mu, on donese otkucano. To ko danas ovi autobuse što voze šoferi, da, daš ali, šoferu. Znaš, prosto daš i sreća mi je bila mesečna novina, pa si onda faktički, ako sam tela tu neku ekskluzivu, nije bilo ko danas, da ti klikneš pa radiš. Da moraš odmah. Da možeš odmah i hvala mu, evo, do neba, još jednom koristim priliku što je on najčešće kao naš drugar i punker. Prosto smo molili Boga da on leti na toj relaciji London-Beograd, jer bi ponao i ploče, ponao bi kao i intervju i tako dalje. I nekako smo se snalazili. Pomenula si malo čas Studio B, odnosno Metalmaniju. Moja majka je novinar i znam dosta te neke starije generacije novinara, pisanih novinara. Uglavnom, ljudi dakle, koji su to kao pisani novinari se jako teško odlučuju da pređu na televiziju, odnosno u elektronske medije. Ti nisi imala taj problem, ti si krenula tu. Ja sam gledao tu Metalmaniju, to je išlo na Studio B nekoliko godina. To je već faza kad nisi više pisala za Rok, pisala si za Ćao, je li tako? Da, I radila si Metalmaniju, da. Mislim, kažem, nije to baš bilo tako često da ljudi iz jednog pisanog žanra se odluče da krenu na televiziju, da počnu se slikaju. I mislim, evo, kao rekao malo čas, moja majka je novinarka, odavno već u penziji, i ona dok sam ja radio na televiziji, meni govorila to nije novinarstvo. Novinarstvo je kad ti sedneš pa napišeš. Ovo je kao to, slikaš pa ti smisliš pa skratiš. Nije to ono što mislim, kako da kažem, može da bude i tačno i ne, zavisi kako prilaziš k ovoj formi. Ali realno nije bilo baš tako uobičajeno. Pa gledaj, ja sam faktički, ja ne znam zašto to meni nije predstavilo problem, ali mi nije predstavilo problem. Sad, nažalost, već pokojna novinarka Tanja Petrović je radila na Studiju B, a ona je radila i u redakciji Roka. I ona je prosto mene u jednom momentu samo pitala zašto ti ne dođeš kod nas na Studio B da radiš na radiju, imaš taj specifičan glas, zašto ne dođeš da radiš neku tu svoju rokersku emisiju, viš kako ljudi to vole. I ona je zaslužna, za to ona je otišla kod Slobe Konjovića, rekla Slobe Konjoviću, vidi ima jedna kod nas mala, jer ona je bila, mislim, pre došla u Rok, ona je Snežana Golubović i tako da. Već bile to, one su bile, ona je došla kod Slobe Konjovića, ja sam jako ponosna što je Sloba Konjović mene faktički ušio i kako da govorim pred mikrofonom i pomagao mi ostalo i kao i brojne druge generacije. Naravno, novinar, i zaista, da. Zaista sam imala neverovatnu sreću, žao mi što je on pokojni, Robert Klein, jedan od naših najboljih tonaca koji je bio tad Slobin tonac. Robert Klein je faktički meni jako pomogao kako ću se odmaknem od mikrofona, kako da radim i kako da dišem i tako dalje. Kad vi dobijate apsolutno jednog od najboljih tonaca tada Jugoslavije koji je Robert bio, maga tona, i Slobu Konjovića kao čovjeka sa onim divnim glasom dan danas ima i mislim jednog od legendi tog Studija B, a također, nažalost, kad moram sad da pričam pokojni Vučko, koji je bio, mislim, jedan od muzičkih urednika,
ja sam prosto bila blagoslovena da, sam u tih ljudi učila, tako reći, zanat. I onda sam krenula sa metalmanijom, prvo radijskom, i radio je meni još dan danas ostao mnogo veća ljubav nego televizija. Zašto? Zato što radio, možeš se pojaviš kakav god, televizija je za mlade ljude, televizija otkriva tebi svaku boru, svaki neprospavani sat, podučnjake i tako dalje, ona je vrlo, vrlo zahtevan medij, zaista verujem da je za mlade ljude. Jeste, i fakti, a radio, ti radio možda dođeš kako god hoćeš, obučen i ovakav i onakav, mislim, prosto mi je radio mnogo nekako topliji. I onda sam ja krenula da radim na radiju, a istovremeno je krenuo početak trećeg kanala, OK kanal. Da. I kako je tu bila ta neka ekipa Duca Marković, Peca i svimi što smo radili, prosto su, ja sam krenula na OK kanalu da radim to kao prvu varijantu. I tu neku emisiju koja je posle OK kanal prerastao u treći kanal. Pa da, iz Doma pionira, ovog Doma pionira. Iz Doma pionira smo mi prešli u Sava centar. I onda je faktički krenula ta Ćao heavy metalista. Ja sam u stvari na OK kanalu imala heavy metalistu. Aha. Tad sam već krenula da radim za Ćao i onda je Ćao automatski izrazio želju da bude sponsor toga i da to bude Ćao heavy metalista. I nekako je meni, evo ko sad što pričam s tobom, nemam strah od kamere, nemam strah od mikrofona, nemam tu neku tremu da bi imala problem sa tim. Da. Tako da je meni to sa pisanog novinarstva nekako mi je bilo prosto logično da pređem. Ne da sam ja imala sad tu megalomaniju najiskrenije, ja ću sad da budem pisani novinar, pa ću da budem radijski novinar, pa ću budem televizijski novinar. Ne. Prosto su se u mom životu stvari spontano dešavale i kako su se dešavale, ja sam samo jahala taj talas i bilo u pozonu, ako sam dobra, opstaću, ako nisam dobra, ćao, doviđenja, nema veze, bar sam pokušala. I evo dan danas radim kao jedan od muzičkih urednika na 202, jer mi je radio ta stara ljubav, a televizija samo povremeno ako najavljujem neke koncerte, pošto kao radim da, kopija ćemo menadžer, do toga, da, da, pa onda eventualno kad najavim neku kampanju i tako odem, ali možda je tvoja mama u pravu, ako je pravo novinarstvo to da ti sedneš pa kucaš pa pišeš pa gledaš i ostalo, ali sa druge strane meni je prosto kako mi je sudbina išla, kako su mi se stvari dešavale, tako sam ja jednostavno išla za njima i nisam preterano razmišljala. Možda je cilj, samo da odgovorim na tvoje pitanje realnije, možda je poenta toga bila zato što sam ja radila žive emisije. I onda je to nekako i na studiju, mislim, kad je krenuo OK kanal, seća se bio Štap i Kanap. Kad je bio treći kanal, bilo je ozbiljnije, ali opet su to bila žive emisije. Kad je krenula televizija Studija B, na kojoj sam ja, kad posle više nisam radila u Ćao i na trećem kanalu, krenula je Studio B televizija 90. Ja sam automatski u svojoj matičnoj kući prešla, to je spore radija, krenula na televiziju. Isto je bio Štap i Kanap u odnosu na neke ozbiljnije televizije da si radio žive emisije. Nije tu bilo snimanja, nije tu bilo pretrano nekih varijanti u montaži i ostalo. I onda kad je to živi program, nema nazad. Što je otišlo u etar? Otišlo u etar i ti si morao da budeš za to, znaš i sam, jesi radio na trećem kanalu, dobro pripremljen. A kako si se pripremao? Pa pripremao si se iz pisanog novinarstva, to jest imao si puškice ili nešto, tražio, gledao i ostalo. Izvore, prave informacije, da ono trenutka kad staneš ispred te iste kamere i tog mikrofona, ti najspontanije moguće to odradiš. I verovatno taj živi program u stvari negde i tebe i mene terao da mi moramo jednostavno da budemo full koncentrisani na ono što radimo, full da baratamo svim podacima. Ja fokus recimo, i priprema i to fokus je to. Ja recimo ne znam da čitam sa idiota takozvanog, ono što ljudi čitaju dan danas kad neko savršeno gleda i čita od ovih informativnih novinara, ja bi verovatno gledala veština, ovako, ispuštala glavu i ko zna gde bi mi senice išle. To je veština. Ja sam uvek govorila iz glave isto koji ti, ali sa pripremom. I onda ljudi faktički kad te vide, misle da je to super spontano stvari, sam znaš, radio si to i zato jako poštujem taj tvoj rad, priprema, koliko smo morali da se pripremamo da bi ta emisija tako lepo tekla i da bi to išlo, mislim. Taj prelaz iz 80-ih koje su ipak kako takve u sve to što možda nije valjalo, ipak još bila taj neki ono, kako da kažem, poslednji lepi dani u Jugoslaviji, došli su ratovi, došle su sankcije, došla izolacija i potpuno neka nova domaća scena, recimo, koju sam ja dosta dobro poznavao radići na trećem kanalu u to vreme i sarađujući sa tim bendovima. Kako je tvoje sećanje na 90-te i kakav je tvoj posao, kako je tvoj posao izgledao u tom periodu? Pa 90. sam ja doživjela kao šok po mnogim pitanjima i sećam se da je, ja ga zovem Raša, ljudi moderno zovu, naravno Bran Rašić, da je on meni rekao jednom prilikom, mi smo nešto išli da gledamo neke od Seattle bendova. Ja ne znam da li je bila Nirvana ili Pearl Jam, Mrtva trka, ne zameri mi.
I oni nisu hteli da rade intervjue, nisu hteli, mislim da bio ipak Pearl Jam, da rade intervjue, nisu hteli da rade, da se slikaju i tako dalje. I u odnosu na ono ranije 80-ti, kad je Ozzy Osbourne i ekipa, kad su imali specijalnu onu odeću, pa ne znam, one monahe, pa scenografije i ostalo, ti odjednom vidiš ono momke sa gitarama poludepresivne, kada je krenuo taj cijeli Seattle zvuk. I ovaj, Brian gleda njih, gledam ja i on kaže, Miko, ono, to je njegova uzrečica, kako nešto mi kao imamo nadimke, internet, epamo jedno drugom, kaže, ako ovako bude cena, mi smo nagrabusili, niko neće radi intervjue, niko neće se slika, ne daju ništa, pa ne može čovjek na bini da izgleda kao njegov, kao onaj neko koji je u publici. Već su tad krenule 90. ne samo kod nas, nego i znaš, Napoli, i sam Seattle odjednom, nakon 80-ih velikih svega, Kalifornija, scena, sve, kao kreće depresija, kreće Seattle. Meni je lično, su 90. bilo veliki šok zašto sam ja dete iz mešovitog braka. Moja pokojna mama je bila Spličanka, a tata Beograđanin, i prosto sam vaspitana od strane svojih roditelja da gledam ko je kakav čovek, a ne ko je kakve religije ni bilo čega. I meni je Split bio druga kuća i tamo, mislim, rodbina i prijatelji i tako dalje. I odjednom da se tu sad zarati da to ne može između, mislim, jednostavno, jedno vreme nije bilo ničega, sad da ne pričam o tim ružnim stvarima, ja pamtim, ja sam onda išla u Budimpeštu na da radim intervjue i bila je prekinuta veza sa Hrvatskom telefonska, nisi mogao se čuješ, i onda ja odem onu glavnu poštu u Budimpeštu, zove moju baku, u stvari baka umrla, izvinjam se, zove moju tetku i maminu sestru rođenu i maminog brata, i kao pričam kako je mama okej, sve super, čujem kako mi tetka plače s druge strane, onda se vratim ono nazad u Jugoslaviju, pričam moje mami, moja mama plače, moji prijatelji mobilisani, Milošević, celo ono ludilo. Meni je to bio totalni šok, i s druge strane ja sam 90. imala 25 godina, i kada je trebalo bar da skupim te neke svoje plodove rada, uslovno rečeno sam je jako rano krenula da radim kao novinar, odjednom sve što sam ulagala, sve što sam radila se srušilo. Više nije moglo, ja sam posljednji put bišla na Donington kada sam radila 91. Tad sam radila sa Kirk Hammettom iz Metallike za onaj Black Album intervju. I već posle kad sam se vratila, već je to toliko se sve otelo kontroli, da nije više moglo uopšte više ni da se putuje, ni da se radi. Kao neko koji je radio na tadašnjem MTV studiju B, ja sam mogla da dobijem vize od stranih ambasada, jer su oni nama blagonaklono dali kad su sankcije bile, da možemo da idemo negde, pa sam ja onda se faktički prebacila na Budimpeštu i na televizijsko novinarstvo, zato što je studio bio nezavisna televizija, i nekako sam onda bila u pozonu, ajde da radim te televizijske intervjue. To je meni bio beg od celog ludila koje se dešavalo oko nas. Sa druge strane, sad već potrebni Petar Luković je mene zvao da dođem da radimo u Vreme zabave. Jer je Vreme jedino, kad je bila jeziva inflacija, Vreme jedino opstalo. Zajedno sa Bobom Škrbićem i Koletom Polzovićem i ta neka naša ekipa je radila ovde hard metal u Novom Sadu, i mi smo tamo lepo krenuli sa tom novinom i mesečno i heavy metal časopis i dnevnike to izdavao, da bi nas onda udarila ona galopirajuća inflacija. Sa zamisli mesečni koji ode na kiosk i tebi tog dana propadne, već je inflacija pojela njega. Apsolutno je bilo, nažalost, i nas je inflacija ubila. Znači, prosto izašlo je tih neke koliko, 6, možda 7 brojeva, i to je stalo. Mi nismo više mogli da idemo zato što nisu mogli da se vrati novac. I sa svojom tim inflacijom i sa svim tim ludilima i tako dalje, prosto ja sam onda nekako se presvičovala na Budimpeštu, jer za nju ti nije trebala viza, išli smo tako da gledamo tamo koncerte, pošto koncerata ovde nije bilo. Mada se srećem da mi je jedan od, ne znam, možda najtužnijih perioda, to su sve vaši Novosađani, išla sam da radim intervju sa Slayerom u Minhen, dok smo još letali, dok nam nisu i Nemci zaustavili letove, i mene prate na aerodrom Kole Polzović i Aleksandar Polzović i Boba. I ja sam jedina ko žensko mogu da pređem granicu, jer ako oni pređu granicu, mobilisaću ih. I gledam njih trojicu kako me prate i osjećam se krivom što sam žensko, a idem da radim intervju za hard metal, idem jer mogu da pređem granicu bez problema. Onda sam Tomo i Raju i Kerry Kingu ispričala kako sam mnogo tužna, jer su moji drugovi, ja njih i dan danas smatram na prvom mestu prijateljima, pa onda kolegama.
morali da ostanu da me doprate i oni su bili toliko šokirani da su im spakovali čitave pakete majica i kačketa i marama kao evo, kao za tu neku varijantu i to su bila zaista neka nenormalna vremena. Sa druge strane, ti si tada radio na trećem kanalu pa znaš, ta naša domaća scena je užasno bila jaka. Jeste, buknula je odjednom. I buknula je odjednom i sa žaljenjem moram danas da konstatujem jer ja sam tada u jednom momentu bila muzički urednik televizije Studija B, Sloba Konjović je bio muzički urednik celog Studija B, ali smo se nekako podelili što njega nije pretrano zanimala televizija, on je voleo da ima svoj radio, onda sam ja bila muzički urednik televizije, on je bio muzički urednik radija i muzički urednik celog Studija B. Mi smo onda gurali isto koji vi u ono vreme, čitavu tu scenu Sunshine, Van Gogh, Playboy, Negativ, sve što je nastalo. I ironija je bila da smo mi tada za vreme, mislim, Miloševića i kao eto tih varijanti, mogli više da puštamo domaću scenu i spotove i da guramo i da to sve izlazilo nego danas. Ti danas nemaš gde da pustiš spot novi. Već dugo, već 15 godina. Ne? Već duže vremena. Ja ako radim kampanju jednom Davidu Cordelu, šta god ko mislio, White Snake-u, to je moj idol iz mladosti. To je pevač Deep Purple. Radila sam ja i Gilanu, ali je meni negde Cordel zbog boje glasa omiljeni, što mi Gilan nikad ne oprašta. Ali ovaj, jako i kad dođu, Bogu hvala, mi je sudbina dola da jednom i drugom pravim kampanju i faktički ja nemam gde da pustim novi White Snake spot. Da. U okviru njegove kampanje, znači nemaš više televiziju, tako dalje. Pa nemaš ti na radiju kad nemaš gostuje. Na radiju, dobro, na 202-ci koja je muzički urednika, mi eventualno to puštamo, ali prosto sa formatiranjem radija sa tim ti više nemaš medije kao nekad. Jer kako ćemo mi napraviti novu scenu ako ta nova scena, ne znam da li sad odgovara na tvoju temu, izvini, ako promašim temu, ali kako ćeš ti napraviti sad novu scenu ako je tebi posljednji novi koji je nešto kao uradio Iceburn ili Sunshine, koji su već u svojim ozbiljnim, kao ozbiljnim, već su tim nekim godinama. Ako ti imaš sad ovu neku ekipu klinaca koji zaista dobro rade, a oni ne mogu da budu na festivalima, jer na festivalima će uvek ići na zice, na velika imena, jer nisu sigurni da li će im onda doneti mlađe imena, dovoljno ljudi da piju pivo i da li će ovo, da li će ono. Ako ti njima ne daš šansu da oni naprave kod 90-ih što su radili mini turneje ili svirali, meni si bendovi kažu da su oni 90-ih godina više svirali nego što danas mogu da sviraju, da ne pričam ono mir, brate mir, kad se potrpali na kamion pa idu i ostalo. Znači, prosto mislim, svega je bilo. Si, imao si, kako da kažem, bar jedan klub u svakom gradu u Srbiji u kom si mogao da sviraš. I onda su se bendovi ređali. I sad neka je bilo 20, 30, 50, nije važno. Pa možda malo Crna Gora, pa naš, pa Makedonija, pa ovo, pa ono, pa onda kasnije se otvorila i Hrvatska, pa su išli da sviraju. Mogli su da ono dovežu to kao vikende da sviraju. To sad realno, to je sad se svelo na... Ili se pojavi ove godine, se tipa otvori u nekom gradu, nebitno, ovaj klub, gazda krene ono pun entuzijazma, dođu bendovi, se izređaju, ti koji sviraju, do godine već nema nešto drugo. Najčešće kladionica. Znaš, mislim, karikiram malo, ali to je to. Prosto ta infrastruktura je toliko ovaj, važna, a toliko je nema da... A to je, mislim, uslov da bi postojala scena. Ne, sada kad si, da, recimo, nažalost, nedavno je primenio Pera Luković i ja sam se setila tih nekih vremena kad je bila ih zabava. Vreme jedino izlazilo zato što je... održalo se uprkos tim najduže koliko je moglo. I ja se sećam, ja odem u Budimpeštu da radim intervju recimo sa Gansima ili Metalikom i vratim se nazad, Pera Luković, naravno za Studio B uradim televizijski, ih zabavi dam za Peru, Pera me zove, imaš nešto za mene, imam, ok. Ja sedim u kući, bile su sankcije, bile su one restrikcije struje, i faktički sedim u kući, ne radi grejanje, jer kad nema struje, nema ni grejanja, ogrnuta ćebetom, držim pisaću mašinu, stavim dve sveće, vežem kosu u rep da ne izgorim kosu na mislim, sveću i pišem ekskluzivno za ih zabavu, Gansi, la la la. Ili odem na taj isti intervju sa Bon Jovijem, meni je honorar u Studiju B Marku i pobio sa onom inflacijom, a pijem ginger ale i čovjek pije pivo tokom intervjua i to košta nekih 10 mojih plata. Znači, apsolutno nenormalno vreme u kome smo mi živjeli, ali meni je to, ja sam i tad radila, kad bi trudila se da budem produktivna s tim intervjuima, jer meni je to bio beg od surove realnosti. Prosto sve što sam ja do tada znala, vaspitavana, podizana, gradila, sve mi se srušilo preko noći. I odjednom sam se zatekla sa totalno novim stvarima, sa mobilizacijom, sa tim režimom, sa ludilom, sa restrikcijama, sa haosima, sa ratovima i jedini način da ja, ako sam uopšte normalna, ostanem normalna je bilo
da radim ono što najbolje mogu, da bežim i prosto sam smatrala ono Čalija ide, jel, tad Milivoje Čalija je bio kolporter onako 2 metra sa onim glasom, ne možeš da ga ne vidiš, mislim... I on je prodavao tu ih zabavu, bio je Žikica Simić i cela ta ekipa. Jeste. Prosto kao smo se nekako na neki način koji bi u Trećem kanalu, koji mi na Studiju B odupirali tom opštem ludilu. Kao jednostavno muzika je, ja bez muzike ne bi mogla zamisliti svoj život. I muzika je meni uvek bila beg i od takvih stvari. Da prosto jednostavno kao izmestim sebe iz te priče. Jer da sama sad sebi priznam u kakvom okruženju živim i šta se događa, to je drugo. Ovako je kad ti imaš svoj radio, svoj posao, svoju televiziju, eventualno za časopis ideš, radiš intervjue, to je... A pritom mislim... znaš da ima publike koju to zanima i koja to čita, sluša, gleda. Pa zato što koju, kapiram negde već kad je bilo bombardovanje, to je đavo odneo šalu. Mislim, znate si da se ne posjećamo tih loših stvari, ali ja se sećam, meni je jednostavno kao stalno zaposleno u Studiju B bila radna obaveza da izveštavam sa onih nesrećnih koncerata na trgu, da, onih, kad da, smo da, nosili one targete i tako da, dalje. I onda ideš i radiš ja sam intervjue. Pre toga dao otkaz, tako da, i daješ intervjue na trgu, pa mi nezavisna da, televizija da, da, bila. Da, jasno, jasno, sve, da. I išli smo, prosto ti oni nađu. I, a prošla sam onaj psihotest da mogu u vanrednim situacijama i da vodim program, valjda zato što mi je glas miran i ostalo, dok Avram Izrael ne kaže pažnja, pažnja. I mislim, sad kad se setim kako je proleteo Geller kroz Studio Begore, kroz Beograđanku, kad je pao generalštab i tako dalje, pitam se da li samo što je bila normalna. Ali ti u takvim situacijama valjda može samo da radiš ono što najbolje i što jedno znaš da radiš. Moja pokojna baka je govorila svakog je Bog za nešto dao. Možda je mene Bog dao da budem novinar, pa kao ajde, šta ja, ne mogu da budem od koristi ni svoj zemlji, ni sama sebi, ni nešto ja, ako ne radim nešto što ne znam. Ali ako radim nešto što znam, ok, fajn. Tako da i to je, znači 90. su donele zaista, zaista čitav taj neki paradoksalno. S jedne strane procvat, ti si bio deo te scene, naravno, ono kao te upravo domaće muzike i svega toga što je bilo, a sa druge strane si imao urušavanje čitavog sistema vrednosti oko nas koji nas je doveo do nekog apsurda. Pričamo o muzici kao to jednom jako važnom segmentu, pokretačkom segmentu našeg života i dolazimo do onoga što je meni bila neka osnovna ideja zašto da započnem čitavu ovu seriju ovih razgovora u okviru podcasta, to je znači muzike danas, koji je po mom mišljenju potpuno drugačiji. Zapravo mislim da je nestao. Mislim da ljudima, izuzev malog broja ovih, kako se to kaže, časnih izuzetaka, mislim da danas ljudima muzika zapravo predstavlja vrlo malo ili gotovo ništa u životu, osim eventualno nekakve zabave. Da se potpuno to sve promenilo i da je od onog nečeg važnog, pokretačkog, pa čak u nekim godinama, tim kao meni, kao klincu osnovnom ili srednjoškolcu i neka pomoć u formiranju ličnosti, da je to danas potpuno nestalo. Ne znam kako ti to doživljavaš i da li imaš neko uopšte tvoje razmišljenje o tome. Gleda, da. Ja sam doživljavala isto tako kao ti. Međutim, ja imam tinejdžera u kući, imam sina koji ima 18 godina. Kod koga viđam koji mi je reper za realnost. Zato što sam ja matura majka i onda faktički kroz njega viđam kako mlađa generacija funkcioniše i to mi je mnogo lakše. Obaška što je on high-tech kid pa je tehnički mnogo edukovaniji od mene i lakše doživljava te stvari. Međutim, ja vidim recimo moj sin sada sluša staru Metaliku. Želeo je da upozna Dejva Mustaina iz Megadeta za punoletstvo i uspela sam to da mu omogućim srećom. Igra retro konzole, retro igrice, Super Mario i ostalo. I viđam čitavu neku novu generaciju tih klinaca koji su 17-18 koji se vraćaju starim stvarima. I to mi uliva nadu da nije sve još izgubljeno. I ja ne kažem, imaš čitavu njegovu generaciju koja totalno je u drugom fazonu, što moj sin nije i sad ljudi kažu a pa naravno to ste krivi ti i tvoj suprug. Pa, ne, dobro, da, mislim, ne, ne, ja ga sigurno nisam, ja zaista nisam uticala na njega. To, ja znam da ljudi to ne veruju jer on sad recimo izgleda kao kopija James Hetfield iz 85. Znači gleda da ima takvu majicu, takve te neke patike, da ima dugu kosu, bradicu, sve. Onda ljudi kao ha, ne pada Ivar daleko od klade. Ne, kad je bio klinac, on je slušao neki rap, imao je neki svoj fazon, voleo neku vrstu muzike. Nemam ja problem sa muzikom, nego pričam više o tom koliko im je bitna u životu. Znaš, to je ono što je meni... Možda je varijanta u tome što je njima ona jako lako dostupna. I oni nemaju tu vrstu strahopoštovanja koju smo mi imali zato što nama nije bila dostupna. Njima je sve na klik. On može čuje koju god hoće, on ili bilo koji klinac danas, pa i tvoja ćerka, može čuje bilo koju pesmu koju poželi samo tako što klikne na mobilnom telefonu ili ukuće. Ali da li će da poželi?
To je sad, to je mene pitanje. Da li uopšte njima dolazi do toga da im je kao nešto zanimljivo da ih radi? Znaš, to. Pa ja nekako imam, kažem, gledam njega i neke njegove klince, prvo svi nose retro majice. Drugo gledam šta slušaju. Imaš i ove nove goti klince i tako dalje, tako dalje. Ali videla sam, recimo, kad sam radila koncerte Whitesnake-a, Scorpions i tih neke bendova, da su po tri generacije dolazili. Znači, deda, otac i sin. I najmlađa generacija. I najmlađi. Da. I ta najmlađa generacija, ja mislim da opet ti to vučeš sve iz porodice. Jo, naravno. Bez ljutje uvek, ako si ti imao nekoga koje tebi to pokazuje, koje te u tom domenu vaspitavao da je tebi muzika važna, tebi će biti muzika važna, a sa druge strane, opet imamo čitavu novu generaciju koja je edukovana, nažalost tako kako je edukovana, i koja neće znati šta je prava kvalitetna muzika. U smislu da ne pominjem sad narodnjačka imena, da ni ja ne znam uopšte ko je, kako je, da se ne mešamo, da ti ne podižemo rejting ko sam uminom podcasta, ali da li će njima to biti važno? Pa ja nekako na kraju verujem da da. Jer ako ti sad pogledaš, baš mi je bila recimo zanimljiva fotografija, izašlo je na fejsu Geezer Butler iz Black Sabbatha vodi svoje unučiće na Taylor Swift. I njih petor, on seda, glava stoji, i njih petor, ono kao četiri devojčice, jedan dečak, svi su negde rang godina od možda pete do 12. vrh glave. I ja onako gledam onu fotku i sad Ameris imaju komentare kao jao divno, oni će to pamtiti za ceo život, vidi se da deca imaju paseve i tako dalje. Ja onako gledam onu fotku i misli se, bog te čovek je legenda Black Sabbath, heavy metala i ostalo, onda mora svoje unuke da vodi na Taylor Swift. U svo dužno poštovanje fenomenu, znaš kao... A dobro, ona čovek je trenutno najveća zvezda na svetu. Ja nisam degradirajuće rekla. Ti imaš sad fenomen Taylor Swift. Toliki da jedan čovek koji je godfather of heavy metal ili kao praotac heavy metala, jesi kaže da je Black Sabbath bio praotac toga, mora svoje unučiće da bi bio dobar deda i faca da odvede na Taylor Swift. Što ti je bilo ranije kao, ajde, kažemo, ne znam, nezamislivo. I onda ja idem logikom, ako je ona trenutno najveća zvezda, što definitivno jeste, i rasprodaje stadione, i pričala sam za neku crnogorsku televiziju o fenomenu, žena me zamolila pa sam ušla onda u tematiku skroz, onda ti shvatiš da i ta generacija, faktički gde je i tvoja čerka i tako dalje, želi ima svoje te zvezde. I samo je faktički poenta te generacije. Recimo, bio je kad sam radila ovde za maskom, bio je Seymour Stein, je bio gost na nekoj maloj tribini i on je otkrio Madonu. Međuvremeno je preminuo. Znači, jedan od najznačajnijih ljudi muzičke industrije koji tad kad je bio 2013. ovde na predavanju imao nekih 80 godina. Ali je ušao anale kao čovek koji je otkrio Madonu i potpisao ugovore sa mnogim diskografskim kućama. I onda sam ja, pošto sam bila PR u toj kući, morala da postavim ja neko pitanje, jer naše novinari nisu baš ono, dođu na tribinu da ćute i ćute. I ja sam onda njega pitala da li se on slaže da su najveći broj hitova i najveći broj dobrih pesama i spotova i ostalo u stvari nastale 80-ih. I koje su dan danas popularne, koje su dan danas velike i ostalo. On je mene pogledao i rekao, to je tvoje mišljenje, jel ti si 80-ih bila verovatno tinejdžer i to pamtiš kao najlepšu muziku i najbolju muziku. Ja sam recimo bio tinejdžer 60-ih i meni su 60-te najbolja muzička era kad je najveći broj najboljih pesama. Prema tome, ono što si ti zapamtila kad je bila tvoja mladost ili što je tebi bilo aktualno, za tebe je to najbolja muzika. I sve zavisi od generacije do generacije. Ja kažem, da, ali gospodine, nemojte se ljutiti, ali dan danas vi imate hitove iz 80-ih, velike pesme od Duran Duran, Georgia, Michaela, Madone, svih tih velikih bendova, pa i heavy metal benda Bon Jovi, oni su dan danas opstali. Vi slušate hit Abe iz 80-ih ili hit Madone koji ste vi pronašli i tako dalje. On je rekao, ne, svaka generacija nosi svoju varijantu. Za mene su najbolje pesme, najbolji muzički pik sa Beatlesima, Stonesima, Seš, Lupa, primjer, Tom Johnson 60-ih. Dylan Morrison i to, Morrison, da, za neko su 70-te. Za tebe su, jer ti si 80-ih imala, koliko si imala 80-te, ja kažem 15 godina. Super. Za tebe je to najbolje, si bila tineđ, otkrivala si muziku. I ja želim da verujem, pošto je on mudra glava, zaista divan čovek, da je on negde bio u pravu. Da je u stvari Taylor Swift sada ono što je meni kao klinki, ne znam, bio možda Bon Jovi. Da je to nešto i da njih to zanima. Samo zavisi kako ti njima to prezentuješ i otprilike šta oni negde vuku od kuće. I dobro je da postoji jedna zvezda kao što je Taylor Swift konkretno o kojoj pričam,
Videla sam nekoj fotki sa Madonom, zato što to onda dogod imamo te zvezde, onda nije još sve izgubljeno. Jer ako nemaš to i ako ona ne proda ništa na tim stadionima, ja prodaje stadionske svirke, da, da, jasno, onda mi možemo da kažemo da ljude to ne zanima. E sad, druga je priča što sam ja svom sinu objašnjavala, jao, kad stigne ploča, pa dođe ploča, pa se mi okupimo, pa preslušamo, pa otvaramo omot, pa gledamo kakav je omot, pa tekstovi pesama postalo, to je bilo kao ritual. Da, što sam ja voleo, kad se novine pojave, pa otvoriš novine, a, miris, pomirišeš, da, pa onda tek čitaš. Ono, to pa pazi. Izvini, prekinuo sam. Ne, ja imam fetiš prema časopisima pa dan jeste, danas. Da. Ja zovem svoje prijatelje koji dolaze iz Londona i Amerike. Na šta ih molim? Kupite mi neki časopis. Ali molim vas, kupite mi Rolling Stone, kupite mi Metal Hammer, kupite mi Rock, kupite mi Kerrang. Samo da ih listam. Oni to kažu, još izlazi ovaj u tim štampanim formatima. Šta kažeš? To sve izlazi i dalje u štampanim pa formatima. Pa neki da, neki da, ne. Ti sad možeš da naručiš. Mislim, meni da kaže, Rolling Stone, ne znam da li još izlazi. Meni kaže, da, drugarica, da, ne znam, ali šta god mi donesu, nek mi donesu Q magazin, šta god mogu da nađu. Ja kažem, nađe na aerodromu nešto. Da prelistam. Da. I onda mi oni svi kažu, bože, kakav si ti retro. Pa pobogu, imaš sve na internetu. Ne, nemaš sve na internetu. Intervjue koje ti možeš u printanim izdanjima da pročitaš, a mene intervjue najviše zanimaju. Intervjue ti nemaš obično online ili ako imaš skraćeno. Da. Drugo, meni nikad to neće biti. Ja priznajem da sam, ono što mi kaže sin boomeru, update-uj se, jer da sam maturka, nikad mi čitanje na tabletu ili na telefonu neće zameniti listanje. Ja volim kako novina miriše isto koji ti. Ja volim taj miris. Ja sam bila u štamparijama, sam išla kad smo odobravali časopise, pa ono borbena štamparija politike na dnevnikova, taj miris te kao štampe. Meni su časopisi fetiš. I ja dan danas volim, ko što volim da pročitam dobru knjigu, priznajem da sam staromodna, volim da imam i taj časopis. On se silno rastužim kad mi neko, molila sam drugaricu u Londonu, ona kaže pa ne izlazi Metal Hammer. Ne izlazi Metal Hammer, ali oni ti nude opciju da ti sad možeš da se pretplatiš pa da ti šalju jer više ni ne standbevaju toliko kioske. Pa ti onda nude, evo ti 6 meseci fizičkog izdanja, ali evo dajemo ti godinu dana online, ne bili te presličali. Znači i nema veće sreće nego kad se neko pojavi sa neke teritorije, ovdje tu i tamo nabavim, ali ranije se sećaš, imao si koliko portera muzičke časopise je, kod da, nas, a to više nemaš, možda po nekim knjižarama nenormalne su cifre pa fali disk. Ja, ono, svi moji prijatelji znaju ako neko dolazi ovde, da mi kupe časopis, meni je to kao da su mi doneli svet. I ja, i tu sam negde kao staromodna. Ali što se muzike tiče, možda si u pravu, možda da je nama bila, ja se uvek pitam, da je nama bila tako dostupna, da li bismo mi imali ovoliko idolopoklonstvo prema njoj. Da nismo tako teško, moja generacija je teško dolazila do muzike. Ja prva sam snimala kasete i ono jet radi pa pušta, pa posle ja idem nosim velikom jetu ploču, dobila sam to i to da on pusti, pa trčim kući, pa mislim radio, pa sloba. Znaš, to su bilo prosto, ovaj ko ima tetku u Švajcarskoj fora, dođe prvi album. Znači, nekako si morao kao da se pomučiš. I evo, sad su ploče ponovo u modi, jel, sve više, mada su kao skuplje. Uglavnom kolekcionarski. Kao da, kolekcionarski da, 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 sve, ali poenta je što jednostavno da smo ko ova generacija u svoj dužno poštovanje, a kažu da si mator onda kad pričaš kao si ovaj, da ova generacija dobro, ne valja. Dobro, ovo jeste, mislim da uglavnom ovaj sadržaj uglavnom gledaju to. Da nam je to bilo toliko dostupno. Da li bismo mi imali isti odnos prema muzici? Da nismo morali da gledamo to na trećem, sveti se MTV da, išao pa na jest, trećem jest kanalu, ti si MTV i mora emitovati na trećem kanalu, nisi imao kabelskog operatera da gledaš MTV. Tako je. Pa onda ili da saznaš ili da gledaš. Znači da smo sve imali ovako digestovano na izvolite kao naša deca, da li bismo mi imali toliku... Da li bismo od šume videli drvo? Da. Da. Da, tako jeste, da ne mogu njih da krivim. Jer ne, kao, ne, uopšte, a opet, ne jas... mislim ja da bilo koga krivimo, prosto samo razmišljam. Ne, pričamo, diskutujemo, naravno, a opet ja nešto razmišljam, dan danas ja nisam navikla na taj kompresovan zvuk. Dan danas ja ne volim WAV file i MP3, ako radim sa tim na radiju, to je naravno, meni je to da ja kao, dobro, nisam popravila gramofon, da ne lažem da slušam ploče, ali meni taj ono, ja ne volim da slušam muziku na telefonu ili nešto, ja volim to da čujem na uređajima kod kuće. Prosto mi je taj kompresovan zvuk, to mi nije to. Nije mi ono što, ili zato volim na koncertima, hoću da čujem prosto sve što želim da čujem. Mada su danas koncerti sve tiši, brinu se nekako za nas da ne oglovimo, pa onda nekad se Exit čuo ovde preko tvrđave,
ceo grad danas ne skontaš recimo koliko je to sve sad tiše, recimo samo u ovih 20 godina koliko ja se promenilo. Ja ne idem po tihim koncertima. Dobro, da, da, da ti ne, si. Ovaj. Ironija, u pravu si, ironija da su koncerti tiši. Jesu tiši, jesu. Ali zato ja ludim po kafićima, muzika je sve jača. Jeste. I ti ne možeš da pričaš, ti sedneš s nekim da pričaš i dereš se, ne čuješ čoveka preko puta i onda mene prvo zezaju kad ja zamolim konobara, molim se, možete malo smanjite muziku, želim da pričam sa prijateljem, oni me gledaju kao ti smanjuješ muziku. Mislim, nije ni fora da se kao, da, što ti kažeš, da se otpanji, ali sad je to već sve safe, kao decibeli. Prvi koncert koji sam ja gledala u životu, jer me moj brat od tetke odveo, lago je da me vodi u Zološki vrt, pa me odveo na Deep Purple, u Pionir. Ja sam tad imala 10 godina. To je toliko bilo glasno. Mene su uši bolele, ja sam plakala da me vodi kući. To sam rekla Kordilu. Znači, ironija da moj omiljen pevač svih vremena, jedan odir je Mrtva trka, Plant i Kordil, ja sam njihov veliki fan. Ja sam Kordila tad gledala, užasno htjela da umrem. Posle sam čula da su to decibeli bili neki nenormalni u Pioniru kad je Deep Purple svirao, da nije bilo merenje. Da je zaista i Kordil mi je rekao posle da je on pamtio to kao jedan od najglasnijih koncerta koji je imao. Tako da, mislim, prosto se sećam da su me uši bolele i bridele, a onda na kraju posle to vidiš kao gledaš njega, a posle slušaš heavy metal i kad je bio to. Motorhead, Duhali Sportova, to je neka 90-a, je li tako? Ili 89, 90. Ja mislim, da. Ono kad su ga u Ljubljani bili pogodili sa onim žiletom, da. E, pa su, posle toga su svirali u Hali Sportova, par dana posle toga. Ja sam bio, dakle, na tribini, naspram bine, skroz na tribini na vrhu gore. Tri dana posle koncerta mi zujelo ušima. Treće večer posle koncerta legnem da spavam i zuji. Koliko je bilo glasno. Pazi, znači, suprotan kraj hale. Koliko je to bilo glasno. Meni je audiolog rekao da kada tebi zuji ušima, neprekidna ta linija, ako nekad kad si isključivao program pa ta ravna linija, da je to dokaz oštećenja sluha. A delimičnog oštećenja sluha, ja se sećam da ja na Motorheadu isto tako, posle Motorheada su mi zujele uši, a drugo, bila sam dovoljno luda da nisam nosila tampone za uši na koncertima, a pogotovo što u nekim situacijama sam ili slikala, fotografisala umjesto fotografa, kada naravno nisam bila sa Rašom ili sa nekim, nego sam u Nemačkoj radila intervjue, pa nemaš fotoreportera i krene, pa sam se obučila sa kanonom da odradim. Znam si kad stojiš u fotopitu i kad se oni otpanje na tri pesme, to je ludilo bilo. I ja se isto sećam da sam dolazila kući. Veš ti Sabine iz razglasa, da. Da, ja zato sam uvijek bežala iza mix pulta da mi bude dobar zvuk i ako ne moram, nisam volila da stavim u backstage-u ili ako sam u backstage-u iz poštovanja prema bendu da pobegnem sa strane da me ne bi ubilo. Ali na Motorheadu ja znam da je Lemmy bio u zonu, aj budi tu, znači isto kao ti. Dođem kući, meni je onaj zvuk neprekidan, što ja poistovećujem kad se ranije kao zaspeš uz televizor pa prekid programa pa pišti ta ravna linija. Ljudi kažu da je to, da je to dokaz oštećenja sluha. I mnogi bendovi tog vremena malte nekad dođu te godine, evo Scorpions kad su radili preskonferenciju na prvom koncertu 2018. Pitali su me da im prevedem, pitanja, iako su ljudi pričali mikrofonom. I onda dobro, je Klaus Meine rekao, vidi, mi smo svi oglubili u to vreme, niko nije vodio računa koliko su decibeli ostalo, a sad kako je sve umeđu vremenu postalo politički korektno, postalo je korektno da koncerti budu tiši. Sad već nekoliko puta pominjemo i te tvoje PR aktivnosti. Kako si ušla u tu priču i mislim, nije to retkost, dosta novinara se otisne u te PR vode. Da li je to bila nužda ili si jednostavno prosto videla tu neku priliku za sebe da i tu pokažeš nešto što ja znaš? Ja sam mišljenja o svo dužno poštovanje kolegama koji nisu novinari po struci, da dobar PR mora da bude novinar. I istorija nekako pokazala, kao što smatram da ljudi koji su, možda će se složiti sa mnom, možda ne, ljudi koji se najlakše snalaze na televiziji u živom programu su ljudi koji su nekad radili na radiju. Prosto prevazdor. Ti si išao obrnutim putem, van ovih naših modela, ali se pokazalo da ljudi koji su najpre radili na radiju pa prešli na televiziju, automatski im nije bio problem, su već navikli na vrednost sekunde, na odnos mikrofonom, disanje i tako dalje. Jednostavno samo sam se presvičovala zato što više za mene kao za intervjue i za ostalo nije bilo posla u smislu krenuo je internet. Nisu više izlazili časopisi, nije bilo potrebe za toliko za ekskluzivnim intervjuima. Ja ako bih uradila ne bih imala kome da ih prodam ili dam da objave.
jednostavno kako onog trenutka kada je krenuo internet i kada su bendovi počeli da prave sami svoje stranice i ostali ljudi su mogli da saznaju sve što su želeli o njima i oni su ušli bar u direktnu komunikaciju sa fanovima ili uslovno rečeno neko ko radi društvene mreže. Posebno mreže kada su se razvile. Pogotovo mreže kada su se razvile. Znači nije im trebala neka Jadranka da im sad ono kao ode da uradi intervju, nego James Hetfield što ima da kaže svojim fanovima, on kaže preko svojih mreža. Full Fighters i tako dalje, okači i doviđenja. Znači nisam više trebala da budem prenosnik tih informacija i onda prestali su izlaze časopisi i niko više nije teo da uzima te intervjue. Sve se promenilo i na svetskom nivou. I kada sam ja onda shvatila, otišla sam sa studija B faktički 2002. jer nisu hteli više da imaju muzičku redakciju i mnogo se to promenilo i tako dalje. Ja više nisam našla sebe u tome. Onda sam radila 13 godina za diskografe, znači radila sam za Universal Music, predstavništvo, pa Sony, pa onda na kraju Warner. I faktički tu sam se negde spremala još davno u glavi da ako budem omatorela za televiziju, za nešto i tako dalje, da ću automatski preći verovatno da radim taj posao PR-a pri diskografskim kućama i ostalo. U međuvremenu su krenuli strani koncerti da dolaze i meni je nekako bilo logično da se samo presvičujem na PR. Faktički šta ja mogu tu da ne znam? Da. Ne u aroganciji, nego jurila te iste bendove za intervjue, dovijala se, mučila te devojke, tražila i ostalo. Ja sam bila faktički srećna da eto budem neka Jadranka koja može domaćim novinarima da omogući da ne moraju da se muče onako kako sam se ja mučila, nego da ja mogu da im sredim te iste intervjue sa tim ekskluzivnim muzičarima i da oni mogu da im olakšam taj posao. I pošto mi je ceo taj proces jasan i pošto sam ga prošla i ostalo, znači to mi je bila samo logična varijanta da pređem na taj PR. Prostim jezikom rečeno, od lopova sam postala policajac, od policajca lopova, da ne kažem sad, da ga ružim, jasno. Ali svaki deo tog posla mi je jasan. S druge strane, očigledno sam tražila način da opet budem deo te scene. Očigledno sam tražila način da budem vezana za koncerte, da budem vezana za muzičare, da budem i dalje u tome. To mi je nedostajalo. I prosto, ako ne mogu već da radim intervjue, ako ne mogu da radim to, ajde barem da onda radim kampanje za te koncerte i za te muzičare. I tako sam prirodno nekako nadomestila taj neki gubitak tih intervjua i časopisa i svega što je prestalo umeđu vremenu, da bude aktualno i prevaziđeno tehnološkim napretkom, da prosto bajpasujem i da probam da se oprobam u tome i ajde da verujem da sam dobra u tome. I to sam teo te pitan. Kako ti ide, imajući u vidu sad čitavu tu neku tehnološku revoluciju koja se dogodila poslednjih sad ne znam koliko godina? Čini mi se zapravo da, to sam nedavno i čitao, da nikad nije bila toliko velika tehnološka razlika između dve generacije roditelja i deca kao što je danas. Znači, nas iz tog nekog potpuno analog doba i deca koja su full digitalna. Kako se ti snalaziš u tome? I koliko se bendovi, i veliki i oni mali, da kažem, manji, snalaze u tome šta im je bitno? Da li su im bitne televizije ili su im bitne mreže? Da li su im bitni Instagram i ne znam, TikTok? Ili je im ipak važno da to ima neku televizijsku reklamu, plakate, bilborde, postere i tako dalje? Pa gledaj, činjenica da ja imam teoriju da se svaka generacija rađa kao mali terminator, sve tehnološki savršenije. Ja verujem da već tvoja čerka mnogo više zna od mog sina i oni imaju prirodnu tu varijantu. Ja vidim da na ulici negde beba vrti na mobilnom telefonu bez problema, nalazi sebi crtane filmove, pušta i radi i ostalo. Dok ja sam sebe hvatala, ja nisam imala kompjuter. Ja sam najveće svoje intervjue otkucala na pisaćoj mašini. Moja je sreća kao što sam napomenula sa matora majka, pa onda sam smarala svog sina tinidžera da mi pomogne. On kaže, pobogu, nije valjda da ne znaš ovo. Daj, molim te, pokaži mi, ali kako onda ga smorim, daj kako ovo da uradim. Jer ti moraš da budeš danas tehnološki potkovan. Jednostavno to nema. Ako nisi to savladao, ti si dinosaurus. Ali činjenica da naša generacija nije to tako navikla jer nije imala to. I onda i da ne pričamo o generacijama starijim, internet i tako dalje. Dok ja ne znam da li zato što se klinci tako rode, njima je to normalno. Rode se sa tim i prosto, ali je meni fascinantno. To je svakodnevno okruženje, prosto je... Da, kad vidiš bebu, gde je beba mogla da nauči kako će da nađe sebi crtani na mobilnom telefonu, njoj je to sasvim prirodno i mislim da su oni jednostavno odrasli sa tim potkovanom varijantom da nemaju tu vrstu. I mi dalje imamo, što je smešno, strah. Ja sam imala strah da nešto ne zeznem na tom kompjuteru. Da, da.
A nova generacija proba 5-6 opcija, pa će da nađe tako i ne razmišlja o tome. A ja valjda zato naš ono, ono vreme, sad znam da ću zvučati kao dinosaurus ili kao bumer, ali u ono vreme nije si, dok si kupio prvi gramofon, pa dok si kupio one linije, pa nije to svako imao, pa pojačalo, pa skupiš pare, pa ostalo, znaš. Meni moj čale nije dao da ja sama puštam gramofon. Mislim, prosto dok sam ja zaslužila da ja puštam sad ploče, tu da ja ne izgrebem i ostalo, nisam mogla priđem. I valjda kako ta tehnologija nije bila nama dostupna, na ti si naučio da imaš strah i da to tretiraš sa idolom poklonstva. Pa i poštovanje. I poštovanje. Dok današnje generacije njima je sasvim normalno i oni te faktički stalno teraju da ti kupuješ novi telefon, da imaš ovo, da imaš ono, da radiš, da ostalo sve. Ja sam morala, što kažu, da se updateujem i moram da idem u korak sa tim i da učim, da ne bi bila pregažena, a već jesam pregažena od mlađe generacije, normalno da je smena generacija tu pristojna. Međutim, na kraju dana je to opet sve. Da se mi ne lažemo, ljudski kontakt. Da. Na kraju dana ti moraš da staneš fizički, ko sa ti ispred mene, ti i ja pričam. Ali ti mene moraš da pozoveš da me pitaš, e, dođi ili ja pričam s tobom i tako dalje. Isto tako muzičar. On, ja moram njega da pitam da li će on dozvoliti da ga fotografišu, da li će pristati da radi preskonferenciju, da li će raditi intervjue i to je jedan na jedan. Ako bude želeo da radi ili ako bude želeo da radi preskonferenciju i ostalo, mislim, ali recimo sve češće mi menadžeri, menadžer Kalta mi je recimo rekao na Zaječarskoj italijadi, rekao je, vidi, ja ću te pustiti da njih dvojica radi preskonferenciju. A samo nemoj da se to pretvori u selfie session. Jer ljudi na kraju dana ne pitaju ništa, ali kad se završi pres, jurno, ajmo svi fotka, selfie, la la la, i to je sad bitno. I to došli do te neke varijante, dalje sad ima bitno. Kao što je rekao David Bowie, we can be heroes just for one day. Kao ti možda napraviš budalu od sebe, daleko bilo, ne ti, nego formalno čovjek stavi na TikTok i da ima milijonski pregled i sutra više niko neće znati ko je. Meni je to robovanje pretjerano tehnologiji s jedne strane tužno, zato što meni ništa ne može da zameni, recimo, osjećaj ko kad odem na koncert. Ja i dalje želim da vidim dobar bend, ja želim da čujem, ja želim da vidim kako on svira gitaru. U studiju je sve to ispolirano, savršeno, super i la la la. Pite Boga, ali pite Boga. Ali u fazonu, znaš, uživo je uživo. E sad postoji neka teorija, čitala sam na internetu, da će ova najnovija generacija neće hteti da bude toliko na internetu, jer žele da se razlikuju od svojih roditelja. I da će otići u drugom pravcu. I ja to već vidim, kažem, dosadna sam kod svog sina, jer on recimo je fasciniran konzolama iz 80-ih. Ja se ne razumijem, da, čuo sam ja nekoliko primjera. Znači, bukvalno Atarijeva konzola iz 75. koja je drvena, ne znam, ova Xbox iz te godine, te stare igre, to je ona najprostija grafika sa Mario, Super Mario i nekim bitova, igricama. Ti imaš sa druge strane Red Dead Redemption sa savršenom grafikom gde ne znaš da li je fotografija ili nije. Ne, sad ta generacija ide unazad i kao to je retko ili se pojavio neko na YouTube-u, neki YouTuber koji je rekao da su te stare igrice bolje i tako dalje. I onda vidim da kod njih se vraćaju valjda unazad. I kad sam njega pitala i neke njegove drugare kao Matora Smaračica da mi objasne zašto kad imaju nešto najsavršenije a pate za nečim što je staro, što je njima i nepoznato, nisu ni u naznaci bili da se rode, oni mi odgovore jednu zanimljivu rečenicu. Svi su mi rekli skoro istu rečenicu. Ali vi ste tada živjeli lepo i vama je to bilo super. I vama su 80. i tako dalje bile odlične. Vi ste imali totalno drugi život. I ja onda ostanem zbunjena, kažem, pa imate ga i vi. A u stvari, oni se mnogo malo druže. Nemaju ličan taj lični kontakt u tom nekom domenu i možda je upravo taj sad moment retro tih konzola, retro imidža, retro svega, ploča, upravo možda žal tih generacija što nisu kao imali, što oni kažu real life, jer više govore engleski nego srpski i engleski govore tečno. Prosto valjda žal za tim nekim vremenima kada nije sve bilo tako isforsirano. Pa da, znaš, zato što tu sad ima puno drugih uticaja, okruženje, svakodnevne te neke stvari koje se dešavaju na svim poljima, od kriminala do politike, toga jednostavno u to vreme ipak nije bilo, ili mi možda nismo znali. Ali čini mi se da generalno nije bio tako ono, taj neki pritisak spoljnog života tako veliki. Pa gledaj, recimo, ja sam se sa svojim sinom letos išli smo da upozna Deva Mastena za 18. rođendan, za one koji ne znaju, šef grupe Megadeth, njemu je to bila želja za 18. rođendan. Išli smo na koncert u Pardubice, to je neko malo, manje mesto pored Praga, gde je on svirao u toj nekoj hali, što je meni bilo čudno da nije u Pragu, nego u tom mestu i do koga smo išli vozom, nije bitno i ostalo. I sad
tačno razlike između njega i mene. Ok, ja sam matura Keva, fakat. Ja ga teram da ne gleda u telefon kad ide ulicama, nego da pamti gde ide, da se zna sam kako će da dođe od hotela do podzemne železnice. On me gleda, ja shvatim, priznajem, sad sam matura, smejeći mi se vjerovatno tvoji gledalci, nisam znala da su uzeli ulicu, ništa, ti sad u Google gledaš, gledaš kako da imaš putanju, ti si onaj čovečuljak pa ćeš doći od mesta A do mesta B. Ja nisam do leto znala da postoji opcija da ti upariš telefon da prepozna. I kad upariš telefon, telefon ti daje sliku kuda da ideš i prepoznati okolo tu zgradu. I ja sam onda gledala, on to pokazao i bio u fazonu šta se ložiš i uperio ovako telefon i ti vidiš savršenu sliku zgrade, i znači realno jedan na jedan, i on ti pokazuje, izvinite na izrazu, ko debilu kako ćeš da dođeš od hotela do podzemne železnice. I ja onako šokiran shvatim da sam matura, kažem čekaj, ali šta bi sad radio da neko isključi Google i da neko isključi internet? Kako bi ti došao od tačke A do tačke B? I on me gleda zbunjeno. Zašto ne ideš i ne pamtiš, e ovde mi je, ne znam, pizzerija, ovde mi je kafić, a ovde mi je crkva i tu mi je prolaza ovu, kako se zove, podzemnu železnicu. On me gleda i kaže, bumeru, a zašto bi ja to radio? I onda i krenemo se prepiremo, ali onda je sad pitanje, ako ti je sve to toliko olakšano, kako ćeš ti naučiti, kako ćeš se snaći u prostoru? Ne do Bog da izgubiš telefon, da li znaš da dođeš od tačke A do tačke B? O tome sam, izvini sad što te prekidam, u jednoj od ranijih podcasta sa kolegom Igorom Mihaljevićem, jednim našim novosadskim novinarom i muzičarom, smo upravo o tome razgovarali. Ljudi danas, mi generalno, slabije recimo sabiramo. Odnosno, generalno sve te neke matematičke, ono što smo učili u osnovnoj školi, danas ne znamo. Upravo zbog toga što su nam telefoni kao olakšali. Navodim to kao primjer. Generalno, znači, ljudi se vraćaju s jedne strane tehnološki rast, a s druge strane te neke osnovne moždane funkcije nam slabe. I generalno te neke naše ljudske, ono, kako da kažem, stvari koje smo učili kao deca, sada prosto ne znamo. Ja sam prva sebe uhvatila da izađem iz kuće, zaboravim mobil, ja se izbezumim, kod da se ne znam šta desilo. Najveći strah u životu. Pa da, neću umreti bez mobilnog, živjela sam bez mobilnog i ranije. Ali onda da shvatiš koliko si, mislim, znam da ovo zvuči stvarno, ko sam starac počeo što i jesam, jednostavno shvatiš koliko si zavisan od toga. A sa druge strane, toliko ti je sve olakšano, recimo, ja pričam s tobom i spremam se sad za ovaj podcast. I ja i dan danas kad pričam, pokušavam u glavi da se setim koje godine, ko što si sad rekao, ti si sad malo pre rekao, ja sam gledao Motorhead u hali sportova koja je bila godina nakon što su Lemija posekli Ljubljani, tako tebi radi, Brijan. Pa da. Oni samo dođu iz Google i upišu, ideš na set list FM, upišeš Motorhead, Ljubljana, on ti izlazi godinu, set listu, publiku i sve živo i ostalo. E sad, da li on tebi olakšao ili nije? U tome je poenta. Ja i dan danas teram svoj mozak da radi, da se po nekim svojim logikama, kako je moj mozak zapamtio te neke koncerte i intervjue, da pokušavam po tome da se setim. I užasno se nerviram što u glavi ne znam dalje, 90. su mi posebna crna rupa, tu sam shvatila da ne mogu baš da pratim neke, verovatno koje smo pričali da pratim neka događanja, i onda mi kao šta se ložeš, googlaj. I prosto kao to ti je sve olakšano što ti kažeš, sabiranje i ostalo. Prosto si navikao da sve to tako radi i to tu nema greške. Sve ti je dostupno, sve ti je digestovano, sve ti je spakovano, kao ona ptica što ubacuje u kljuniće. Da, ali da li ti to umeš sam? To je sad pitanje, da. Pa da, na kraju dana kao da li umreš, da, umreš, tako umeš, bilo, da. Ali da li umreš sam, a sa druge strane to, da li ćeš umreti, mislim, kako ćeš se snaći ako toga nema? Ajde zamislimo da isključiš internet na jedan dan. Da li će ljudi znati sami kao bilo šta da urade, u smislu aplikacije, u smislu dostupnosti, u smislu to što kažeš sabiranja, ono nalaženja. Da, osnovnih nekih operacija. Jer mislim da naučnici tvrde da mozak moraš da koristiš, da stalno moraš da ga puniš, da radi, a ne da imaš olakšice, ali kažem, to verovatno svedoči da sam matura, tako da... Ma nisi, prosto to je... Jesam, ne, pa to je ovaj... To je ta varijanta. I ovaj završni segment u kome razgovaram sa svojim sagovornicima o tim nekim omiljenim stvarima, pre svega kada je muzika u pitanju, naravno, to su albumi i koncerti koje pamte, pa idemo prvo na koncerte. Bila si na strašno mnogo, više hiljada koncerata vjerojatno u životu. Postoje li neke koje onako pamtiš za čitav život i zašto? Milton Keynes. Koncert 89. august 89. pamtit ću celog života, zato što
tada je Bon Jovi mene odobro i među evropskim novinarima da mi da intervju i faktički tad svirao je kao prvi koncert 88. faktički na Castle Donington Monsters of Rocku bila ona nesreća i su poginuli dva fana, izgubili su licencu i onda su radili samo Milton Keynes i tu su svirali Skid Row, Vixen, Europe i Bon Jovi. I ono kad ceo život maštaš o jednom savršenom danu kao klinka i taj se savršen dan desi, znači on je uzeo Brana Rašića i mene, odabrao nas je među gomilom evropskih novinara da nam da intervju, poslao je u London limuzinu po nas, došli smo tamo, družili se s bendom, to je izlašlo u Ćao, gde sam ja onim fotkama sa svima, odgovarao na sve pitanja, radio intervjue, onda su radili tonsku probu, pa su nam rekli da im kažemo omiljene pesme, da bi onda izveli te pesme na tonskoj probi, vozili nas onim helikopterom iznad i tako dalje, tako dalje. I jedino što, kako zamišljaš svoj savršeni dan kao klinka, da u životu provedeš sa nekim bendom, ti se ispune sve želje, taj dan je bio takav. Jedino što sam bila toliko puna emocije, toliko puna svega, da nisam uveče imala herca, nisam mogla, oni su rekli da mogu se poprem na binu i da sa bine gledam kako sviraju, meni je bilo previše. Ja mislim bi pala u nesvest da sam izašla, tako ću taj koncert pamtiti celog života zbog tog poštovanja benda i te, tog celog. I bilo je sunce u Engleskoj, sve je bilo savršeno, kako zamišljaš, tako se desilo. Tako da će mi taj koncert ostati u sećanju. Metallica 2004. je na Partizanovom stadionu, da? Prvi koncert tu, ja sam radila PR. To je bio zaista spektakularan koncert. Uspela sam da ih ubedim svu četvoricu da izađu na preskonferenciju, što je bila retkost, jer obično Dames i Lars nikada ne izlaze. Ta neka sinergija koju su ljudi imali, energija ako si bio između naše publike i Metallike tada, to je bilo ludilo. Jednostavno, ja sam radila, bila sam mrtva umorna, optrčala sam onaj Partizanov stadion 100 puta od rana jutra, ludilo. Međutim, kada sam videla sam tačno kako je bend otkinuo na našu publiku, ne očekujući, koliko god sam im ja pričala je to super i tako dalje, i ta razmjena energije između benda i fanova, to je bilo, ne zna se više ko je bio luđi, da li ona naša publika koja je bila fenomenalna tu, ili ona, ili bend koji je to prepoznao pa im je vraćao. Znači, to mi je bilo ono, i valjda mi je, srce mi je bilo ko kuća, Metallica. Prvi put u životu, mislim, u Srbiji, ono, 2004. mislim, rasprodata ono stadion, znači sve kako treba. Taj koncert će mi ostati u pamćenju. Evo, 20 godina će sad. Da. Je da padnem u nesec, kad sam se videla da je 20 godina. Rekao, teško meni, koliko sam matora. Nemam oči da je to tako prošlo. Jeste, i treći koncert je bio totalno neplanirano 2019. kada smo morali da prebacimo White Snake sa Zaječarske trijade na Tash Maiden. I kada je jednostavno krenula oluja pred kraj koncerta, i David Gordon nije teo da siđe sa bine dok nije otpevao Still of the Night. I onda se, što kaže onaj sportski Mladen Delić, tako nebo se otvorilo. Da. To je počela da lije kišurina, da pucaju gromovi, da duva vetar. On nije teo da siđe sa bine, ni on, ni niko iz benda. Posle sam čula od ljudi da smo mogli svi da izginemo. Znači, to je ludilo bilo. Ja sam bila skroz mokra, naležala iza bine. Znači, to je bio haos. Publika neće da ode. On neće da siđe dok ne otpeva pesmu za kraju Still of the Night. Ima snimak na YouTube-u koji ima nekoliko miliona pregleda. To je kao da si uzeo šmrk i da si polivao ljude. Znači, to ja tu u životu nisam videla. Znači, tu posvećenost, ne zašto je meni Kordel jedan omiljeni pevača što jeste, ali tu posvećenost fanovima. Svako normalan bi kad bi video da je krenulo, jer je već je krenulo, zvali su me drugari iz Pančeva i rekli krenulo od Pančeva, to je bio savršen letnji dan i odjednom preko noći je krenulo. Meni je bilo fascinantno kako čovjek koji je toliko godina na bini, preko 50 godina već koliko je na bini, neće da ode i da ostavi svoje fanove i jako ga šiba, ono, kao kiša i sve. I još nazdravlja ono Sije Baby sa, mislim, sa čašom ono Lipti. Kad sam posle videla snimak, znači ono je ludilo bilo, jer je Vule, Zoran Vulović iz Longplaya je imao taj nepromoći iPhone, pa je on snimio prvi snimak i zakačio na YouTube, posle i menadžer njegov stavio. To je bilo, znači, ta posvećenost, ti trenuci, jako sam bila mokra, ono, ono užasno, od glave do pete, znači, od glave do pete. Što kaže, nažalost, naš narod događa. Da. Nikada neću zaboraviti taj koncert u smislu te posvećenosti Kordela prema fanovima. Tako, gledala sam gomilu koncerata, zaista dosta, znači ta tri su mi ostala u sećanju kao najbolji
i taj jedan u Ljubljani kada su Lemija zaista da. Pogodili sa tom brušenom petodinarkom koja je gurnula u žilet i kad su mu posekli ruku i kad smo ga posle vodili, strašno. On je, da. Tanja, ova moja drugarica koja žive u Australiji, ima fotke gde je on stavio zavoj gde probija krv, do kraja osvirao taj koncert, posle smo ga vodili, on malo je dobio sepsu, izgubio ruku. Znači, taj koncert mi je bio kao ono, pamtit ću ga ceo život po tom hororu koji se tada desio, totalno nepotrebno u smislu da. Nepoštovanja fana prema onome koji je na bini. Pitanje je da li fan, ko zna? Mislim. Ko zna, ali činjenica, fanovi su ga, sama ideja nenormalna, jer on napravio kao mini tu, maltene, kako se zove, ne znam, kao da ste ga posekli sa onom električnom testerom. Da. Fanovi su ga uhvatili, što je najgore, su videli ko je bacio, ali ga nešto ono, policija pustila i to je tako ostalo. Znači, posle kad sam ga viđala, uvijek sam gledala u tu ruku i to mi je ostalo. To su bili koncerti. Posle koncerta si mi rekao... Albumi koje dan danas možda slušaš od početka do kraja. Dakle, bez preskakanja. Master of Puppets od Metallike. Mogu da slušam Toto četvorku. Uh-huh. Znači, Dark Side of the Moon. Aha, Pink super. Floyda. I to je sad bilo nešto oko 50 godina. Ja mislim. Da. Marillion, Miss Placey Childhood je meni redak band Marillion, ali njihov album Miss Placey Childhood, Queen's Reich Operation Mindcrime, recimo. Uglavnom albumi koji su pravili, shvatila sam da pominjem konceptualne albume. Pa jesu, da. To su jednostavno albumi koji su bukvalno napravljeni tako da od početka do kraja ti slušaš on na ploči stranu A, stranu B. Nema preskakanja, nema ono što smo mi zvali u radiju prilepaka od numera. Znači, to su mi neki top omiljeni albumi koje... Žao mi što ljudi danas ne prave albume. Ljudi danas prave singlu. Da, sve manje, da. I ne možeš da kažeš danas da izašao neki album koji si od početka do kraja slušao kao album. Tako da, eto, to sam otprilike. To su neki top moji albumi koji... Deep Purple, sigurno ja mislim da sam Burn ili Made in Japan i Made in Europe, sam Bog zna koliko sam puta preslušala i to bi mogla uvek da čujem. Ako nastavim tako pet podcasta, će mi trebati je štela jedna emisija, da. Super. Zaista ti puno hvala na tome što si našla vremena i došla. Uvek. Veliko mi zadovoljstvo tela sam samo da iskažem svoje zadovoljstvo tvojim podcastom. Hoću ti kažem da vrlo rado pogledam tvoje emisije. Sviđa mi se što svakom gostu prilaziš na poseban način i što nemaš tu tipsku varijantu. Svaka priča je spontana i drugačija. I zaista veliko ti hvala što pomažeš nama koji smo vezani za muziku i trajno zaraženi tim dobrim virusom da nekako da se prepoznamo u ovim retkim trenucima. Zato što i da sebe ubrajam tu, da. Da. Da, i da to dopre do krajnjih korisnika i do ljudi koji to gledaju. Evo, držim palčeve. Iskreno se nadam da će i neki sponzori, neki ljudi sve da ovo da prepoznaju. Mislim da su ovakve stvari bitne, naravno. Mislim, moram da iskoristim, ti se zahvaljuješ nama, ali ja moram da iskoristim jednostavno ovu priliku da ti se zahvalim. Ne u smislu deljenja komplimenata uzemnih, ono ja tebi Serdare, ti meni Vojvodo. Da, uvijek malo neprijatno to. Znam da ti je neprijatno, ali ako si ti odrastao na mojim člancima, meni je puno srce da ja sad sedim preko puta tebe i da bi pričam ovako divne stvari, jer na kraju dana mislim da muzika spašava svet. I da na pravi način ovakve stvari su bitne kao mentalna higijena, ako tako mogu da se izrazim, i neke divne stvari svima nama koji smo na ovaj i onaj način vezani za muziku. Jer nam pomažeš upravo sa tim retkim sagovornicima koje ja rado odgledam, neke možda i ne znam, da u stvari shvataš da nam je svima zajednički imenitelj ta muzika i ta strast i tu ljubav koju tako negujemo. Tako da hvala, samo nastavi dalje. Mnogo ti hvala. Hvala tebi.